Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Evo, dragi gledalci, dobroveče, dragi gledalci. A, Bože, dragi, a? Već znate čemu se radi. Aha, Daniel Popović, bravo, majstore, ajmo. Stigla je sama sa ljetom, prišla i rekla hello. Pogledi su nam govorili više od riječi. Kogo se zvijezda sa neba spustilo meni na plan. Stao sam samo o njoj, da zove se Julie. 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 A htio sam da dugo traje taj sad. Pamtim još dodir te ruke, lice i njen pogled blag. Odmah je jasno mi bilo. Neću na spavanje, čujem u daljini svira rock'n'roll. Bam, bam, balum, bam, bam, ovo je luda noć. Ajmo živo, živo, ma daj obuci levi sice i stare bijele tenisice. Plesat ćemo sve do zore, dok nas noge ne zavole. Ma daj obuci levi sice. Ne zabole svjetlo grada sjaje, posto zvijezdica, noć je kao bajka, ti si pepeljuga. Daj mi nešto vruće, da me zagrije, bam, bam, balum, bam, bam, neću na spavanje. Pa idemo skupa, ma daj obuci levi sice, kesu ruke. Plesat ćemo dok nas noge ne zavole. Ma daj obuci levi sice i stare bijele tenisice. Plesat ćemo sve do zore dok nas noge ne, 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 ne zavole. Divni ste, hvala. Dobrodošli. Daniel Popović je otvorio večerašnju emisiju. Nikad nije kasno, Daniel. Nikad nije kasno. Gde si, prijatelju moji dragi? I odmah na početku da vam kažem, dragi naši prijatelji, sjajan početak jer je ova noć posebna utoliko što danas svi vernici katoličke vere slave jedan prelepi divan, jedan od najvećih hrišćanskih. Najveći hrišćanski praznik, Vaskrsenje Hristovo, Uskrs, u to ime srećam vam praznik i ovaj divan blagdan svim ljudima koji večera slavite. I srećan praznik i Uskrs. Tako je, mili moji. I vidi, kad je krenulo ovaj početak ove pesme,
Idi, vratilo me u sjajna. Otišli smo svi, otišli smo u divna vremena. Primetio sam ovde u celoj sali da su se nekako odmah je izazvao jedan prelep osmeh svima na licu, jedan divan osjećaj. Ti imaš lijep osmeh, pa to je zato. Šarmanta nijesi koja je. Imam najbolje zubarko, ne vidi. Za sve pare. Ja sam mislio da su tvoji, ja sam mislio da su tvoji. Ja sam dao pare. A, pa je. Se slažem, da. Daniel, moram ti kažem, nisam se videli jako dugo. Sećam se, prvi put sam te upoznao 1989. na 90. Svirao sam negde u Ludwigsburgu u Nemačkoj i ti si došao kao gost. Moram da se pohvalim da smo dobili tad ozbiljne pohvale kao bend koji ga je ispratio, da kažem, pratio na tom njegovom nastupu. Nešto si treba da ide za Ameriku. Posle smo se videli samo još jednom. Mnogo mi je drago i moram da kažem, ej, sjajno izgledaš, da ti kažem. Hvala, hvala, pa i ti. Imiš ostao potpuno isti, zaleđenost. Zaleđenost. Zaleđeno vremenu i prostoru. Fenomenalno, dragi naši gledaci, bit će ovo divna noć. Još jedno svima koji večera slavite, sreće vam ovaj dan i ovaj praznik. A normalno, sad imam još jednu zadovoljstvo, još jedno zadovoljstvo i čast. Isto moj sjajan drug, koga isto ne viđam često, ali kad ga vidim ja se ozarim zato što mi izgleda kao mlad, kao da si se negde zamrzo u svom životu. Halid Muslimović, jedan pozdrav za Halida! Dobro večer. Dobro večer. Ija, nekad je bio plavi čuperak. Sad ima ovako jedan mali srebrni zalizak. Mogu tako da sada dobiješ jedno novo ime. Halide, hvala ti što si došao. I mnogo mi je opet drago. I sjajna ekipa večeras. Daniel, Halid. Šta bi rekao? Evo ti mi reci, kako si ti doživeo Daniela, tvog drugara? I ti ga sigurno dugo nisi vidio. Pa ja nisam znao da ću vam pre svega sve pozdravljam večeras gosta u studiju, oni koji ne gledaju. Nisam Daniela dugo vremena vidio, a on je meni mnogo drag kao estradna ličnost i sarađivali smo, radili smo zajedno. Čak sam u jednom show programu i dobio da pjevam pjesmu Julie. To su pjesme naše mladosti. Prozaću te posle da pevaš, da vidimo da nisi zaboravio. Mogu kratko samo, apropo ovoga što je rekao naš prijatelj koji je zamrznuo u vremenu i prostoru. Htio bih reći kao i ja. Ok, dakle, jednom prilikom u Mannheimu svi su vrištali, publika, Daniel, Daniel. No, međutim, kad smo došli u Cirih, tamo su svi vrištali Halid, Halid. Tako, tu smo kolege. Poštujemo našu publiku, to je to. Čekaj, si naučio ti neku njegovu pesmu? Jesam jednu, znam da sam je pjevao koja je bila veliki hit tada u onome. Koja je to bila pjesma tvoja najveći hit tada? Pjevao sam je, zapamtio sam je. Negdje tu. Pa mnogo ih je bilo. Ta je bila veliki hit. Bila o Jarane, Jarane je bila prva. Jarane, Jarane, Jarane smo mi. Ne daj jednoj ženi da nas rastavi. Tako bilo. Tako je. E, dobro. Evo, dragi naši gledalci, vreme je da predstavimo našeg predsjednika, premijera, nepromenjivog, Sašu Miloševića Mareta. Kakva ekipa u žiriju, gledaj, tri momka, Mare, Daniel i Halid, pazi. Momačka ekipa, zaista. Njih dvojica sjajno izgledaju. Halid je ono zlato pretočio u belo zlato, tako da nije srebrno, da znaš da ovo je belo zlato na kosi trenutno. Da, sjajno. Evo, moram Draganu, pa vidi, stalno je vidi. Naravno, naravno. Molim jedan veliki aplauz za našu lepu Draganicu, Draganu Katić, koja ima strpljenja uvek za sve naše ovde ludorije. I služi kao onaj balans da vrati emisiju u jedno normalno stanje, jer mi smo prirodno nenormalni. Ja najviše, a za mnom i Mare ponekad. Normalno nenormalni. Da, i da kažem da smo u trećem krugu. Eto, da podsjetim gledalce, jeste, da, u trećem smo krugu, dueli su, i dalje su tu dueli. I ono što si zaboravio, Žiko, da kažeš, a to je da je orkestar nikad nije kasno i večera spreman i zaista najbolji i fantastičan. Tako je. Bravo! Prosta jedna lepota u studiju. Jeste. I divota. A to će divotu još više podići na jedan drugi nivo naši divni kandidati. Tako je. Koji su se spremili i večeras u trećem krugu. Mi imamo takozvane duele. Dakle, nekako smo ih spojili po svojim muzičkim afinitetima. I onda će oni pevati. Jedan će pevati jednu pesmu, drugi drugi. Onda žiri i tako dalje. Vidjet ćete. Nemojte da menjate kanal. U stvari, promenite slobodno. Slobodno promenite i vidite tamo da nema ništa pametno. I vratite se kod nas. Eto, dragi naši prijatelji. Ajmo sad da pogledamo ko se učestvuje u emisiji. Tako je. Bravo.
ti kopači moje sreće, sad ste zastali. Sex book, sex book, you're my sex book. You can give it to me when I need to come along. Sex book, sex book, you're my sex book. Baby, you can turn me on. Poštovani gledalci, videli smo naše večerašnje takmičarske parove i pravi je trenutak da vidimo ko otvara večerašnju emisiju. U čemu se sad razlikuje, tamo ste bili 20 godina živjeli, a sad ste došli ovde. Živjeli ste i pre ovde. U čemu je glavna razlika između, recimo, života u Americi i života ovde u Bijeljini? Druženje, druženje, ovo je ovdje duša, duša. Družimo se jedni s drugima, komšija komšiju zna. Pa imaju Amerikanci pa nema, ne, kako neka, nemaju? Neka njima njihova duša. Pa imaju, neka. Nije tako. Imaju, imaju. Čast izuzetcima. Da si nekad do Boga voleo, da ti duša zaborana nije, ni ti mene ne bi preboleo. Ono beše, ja sam... Predstavite se još jedan... Marija Maja Bilić. Tako je. Veliki tremaroš iz daleke Amerike, a sad tu... Bivši tremaroš. Jeste, pa se nadam se. Bivši tremaroš i bivši građanin Amerike. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Nekajem se, nekajem, od srca se predajem. Tri života srca. Drago mi je što sam se pojavila ovde, jer je to bio, recimo, moj životni san. Želim da pozdravim sve ljude dobre volje, da im poželim svako dobro u životu. I nadam se da će sve ovo biti okej. Bravo! Nemojte da imate tremu, deluje mi kao da ste se baš onako usplahirili, pošto ja verujem da će biti sve okej. Ma kakva trema? To je bilo kad sam se udavala, sad je to gotovo. Aj, onda smo... Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi duša dala kad bi bio moj. Hej! Joj, Miki, Miki, joj, pa prevarit ću, namignut ću, ali ćuš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Samo da me ljube, usne medene. Šta vi očekujete? Od ovog pojavljivanja? Jeste spremni, jeste zadovoljni? Ja sam spremna i prespremna. Bravo. Za sve u životu. Bravo. Jedan je život, a brzo teče. Treba ga da iskoristim na najbolji mogući način. Ne samo ja, nego u globalu svi mi zajedno. Ti si ko i ja, srce puno nemira, anđelskog lica vrat. Ti si ko i ja, srce puno nemira, zato si mi tako drag. Za Mariju Bilić i za Slobodanku Sumajstorčić. Je li tako? Sam lepo rekao. Dobro, dragi naši prijatelji. Evo, ovo je naš prvi večerašnji duel. I pre nego što ove dve dame nastupe na sceni, jedna pa druga, ja ću morati malo da ih zapitkujem šta se to izdešavalo. Evo, Marija, dobroveče. Dobroveče, bolje vas našla. Ovde je s tobom i tvoja prijateljica Daliborka, je li tako? Dobroveče. Odakle se vas dve znate? Mi smo komšinice. Aha, se družite, ono, družimo se. Pijete kafu. Pijemo kafu. Ogovarate narod. Ogovaramo, hodamo po kafanama i tako. Idete u kafani? Pa naravno. Šta radite tamo? Pa najlepši smo gosti, najbolji. Jel zapevaš to nekad? Da. U zadnje vreme još već više? Da, u zadnje vreme. Sad te već prepoznaju? Prepoznaju me, Bogu hvala, posao je krenuo, posla ima, sezona se popunjava, jeste. Čekaj, pričaj mi o tome, molim te. Zivko je sad, ono, vidjeli te na televizor? Sad sam popularna. To, bravo, bravo, zbavim vam, vidite. Pa to je sjajno. Nisi se uopšte ni nadala da će tako da se desi posle emisije? Iskreno nisam. Ni mislila sam da će da potraje to malo, ali nisam se nadala ovako brzo. A lepo je kad si popularna, ne? Pa jest, još samo ovu moju tremu nekako da... Ne, pa što bi si sad sikirala nešto? Ma ne, pa ovo je već treći put i izlazak na scenu, ali tako? Treća sreća, jest. Dobro, šta si spremila od ovaj, šta će nam pevaš? Dokle da se kradom sastajemo?
Šemi sam se udala Kolić. Jel imaš ti nekog što se sastaje? Si udata? Udata. Imaš decu, ženu, ne ženu, nego muža. Nemam ženu, imam muža još uvijek. A čekaj. Jesna sam došla iz Amerike. Šta kaže, kako se zove gospodin? Vladimir. Šta kaže Vlada? Pa lijepo mu je. Jel tako? Pa i njega poznaju, ne samo mene. I njega prepoznaju, da. Eto, dobro. Nećemo od pesma da bude njemu posvećena, to je onako neko, nekad ste se vi tajno sastavili, ili tako? Neka. Naravno. Tako je, sad da. Više, nema potrebe za ne. Tim. Dobro, vidi, nećemo puno da pričamo, scena je tvoja, izvoli. Hvala vam. Izvoli, malo mi još jedan aplauz. Još jedan aplauz, dobro, došlice za Mariju Bilić. Inače, moram da vas podsjetim, Marija dolazi iz Bijeljine, tako, Dušo? Tako je. Bravo. Tako je. Evo... Evo, žiri, sigurno ima neka pitanja za tebe. Ali ti vidi ovako, pre nego što oni pitaju. Ako si spremila neki govor, recitaciju ili monolog, ili ne hoćeš nekog da pozdraviš, učini to sada, molim te. Jel imaš nešto? Pa ne, pozdravljam žiri. Dobroveče, prvenstvo. Eto, bravo. Žirio, dobroveče divnoj publici, dobroveče kolegama, ovom divnom orkestru, svim ljudima koji me znaju i poznaju. Evo, žiri, izvoli. Dobroveče, Marija, još jednom. Dobroveče, još jednom. Kakva trema to? I dalje pričamo o tremi. Treći krug je, meseci su prošli. To je odgovornost. Tu je, sad je ona pozitivna. Dobro, neka bude kao i prošlih puta i to je to. Nadam se. Čuli smo da se radi više nego ranije, da se čulo za dobar glas. Šta slušamo večeras? Šemsa Suljaković, dokle da se kradom sastajemo. Ajde da čujemo dokle. Ajmo, momci, idemo južni vetar! Isto sreću piju Kad se dvoje vole Zašto to da kriju Kad iz jedne čaše Isto sreću piju Daliburka, jeli kad ogovarate narod Koga najviše ogovarate? Sve krve. Sve? A? Sve krve. I bre, što odgovarate sa krve? Pa zato što su one najslađe da odgovaramo. I bre, vi se kao žalite jedna drugi na svrtu. Da, da. A odgovarate koleginice? Ne. Na Salasku suce od svog sjaja gubi. S godinama čovek sve hladnije ljubi. Hvala puno. Bravo, Marija. Jeste vi zadovoljni? Je li vam bilo sve okej? Bilo je sve super. Jeste. Šemsa nije laka za pevanje, složit će se sa mnom Halid sigurno. Pa, Šemsa je posebna i njene pjesme su posebne, a i Mile Bas piše posebne pjesme. Majo, jesi ti malo umorna, promukla? Pa nisam, mislim da mi je takva boja glasa. Takva si, to od Amerike nije. Moguće. Da. Ne znam šta da ti kažem. Da kažem. Kaži, super si pevala, bravo! Ne, to je super. Super je, to sam ja vidio iz prošlih snimaka i sada. Super je to, nego ja mislim da si malo kao umorna ili nešto. Ali takav ti je glas promukao. Možda što sam prva što otvaram veče, pa me... Višta, dobra si bila, dobra. Hvala vam puno, hvala. Bravo, Daniele, izvolim. Da, ja bih rekao čisto kratko, vezano za tekst iz njezine pjesme, to je sa Šemse, to znamo da je nju izuzetno teško imitirati i pjevati. Ovo je sve što
danas proće, vratiti se neće. Je li tako bilo, ne? Yes. To je tačno, treba ovaj trenutak upamtiti. Hvala ti na tome što prisustuješ, što si među nama. Naravno, treba i hrabrosti izaći pred publiku. Dakle, samo napred. Hvala vam puno, hvala srce. Bravo, Mare! Ja ću se složiti sa kolegama, s jednim i sa drugim. Čuo ti se malo umora, to je vjerojatno ta trema o kojoj ti pričaš u toj prvoj strofi posebno. Ma promenila je klimu. Ali kada, dobro, nije, ona se već adaptirala na ovu svoju prirodnu. Odlično, mislim, sve ukrase si ispoštovala, što je jako važno, posebno, kažem, u nastavku pesme, tako da super izbor pesme, mislim da je prvi put Draganova pesma za ovih 9 godina, tako da, eto, sve je dobro, sve je dobro, Maja. Hvala vam puno. Završeno. Završeno. Marija i ja idemo ovamo ka Žiki. Bravo. Jer će uskoro Slobodan kada izađe na scenu. Tako je, Marija, ti si to je pregrmljala. Bravo. Tako je, Lutko. Bravo. Aplauz još jedan. Sada na scenu treba da se pojavi Slobodanka. Slobodanka Sumajstorčić iz Kozarske Dubice. Tako je. I tebi je u posetu, to jest u podršku, došao tvoj sin Nikola. Nikola ima 17 godina, ide u školu za bravara varioca, je li tako? Bravo, Ed. Tako je. Bravo, dobrodošao. Vidi, to je dobar zanat. Znaš ti da je to, znaš ti, nisi ti džabe prijavio tamo, je li tako? Tako je. To je ozbiljan zanat, mnogo plaćen, traži se kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Znaš za to? Gore, u Nemačkoj će izginu za bravare. Ozbiljno ti kaj je. Plata po 5, 6, 7, 8 miljada. Ono ko dobro vari, da nas možda izvari za 500 euro ovako. Ozbiljno? Znaš za to? Znam. Dobar je, tako je. I to je dobro, evo, meni se to sviđa. Mlad momak i vrlo praktično razmišlja i realno. I čovek je shvatio, nikad to, šta znači, lepo obučeš radničko delo, je li tako, ima ono sve fino, imaš one... Kad variš... Masku. Masku imaš lepo, imaš rukavice, čist posao, sve u redu, kod doktor. Staviš rukavice, uzmeš onaj, uzme hirurg, on tamo operiše, ti isto imaš odelo, rukavice, variš. I drugo, ti si na svežem vazduhu, je li tako? Tako je. Hoću zaista da kažem jednu poruku za omladina. Znaš, često mi ni podaštavamo te neke zanate kao bravar, keramičar, jao... To su bre ozbiljni zanati i za to treba ozbiljno znanje. I naravno, ko se odluči za to, posle ozbiljno i zarađuje. Je li tako? Tako je. E, ima i neka zanimanja, ono, ja kao menadžer, ja sam, ne znaš više ni izgovoriš šta je završio i kakvi mu je naziva. U principu ga pita šta radi, on ne zna ništa radi, ništa ne radi. A ovo ide tamo, studira po 4 godine, veze, on nema, ali važno da je on kao akademski građanin meto neko torbiče i... I posle kuka što nema posao. Je li tako? Mislim, realno, razmislite o tome. Posavetujte svoju decu. Da, ne mogu svi da idu tamo u redu. Treba neki budu doktori, neki će da budu advokati, neki inženjeri, neki arhitekte. Neko će da peva. Je li tako? A neko će da bude i bravar, varioc. Bravo, majstore! To mi se sviđa. Edi. Vredni, radni ljudi, nego šta? Ne može od pričanja da se živi. To ja lepo zarađujem od pričanja, što se blesavi. A ne može svako. I za to treba talenat, da znate. Nema te škole za ovo da se nauči. Evo ovako, kao što nema ni škole da se nauči pevanje, to vam Bog da ili vam ne da. Možda idete u kakve hoćete škole, kakvih hoćete profesora. Ako ti Bog nije dao to pevalce, možeš nešto malo za društvo. E, zato mi imamo ove kandidate, naše prijatelje, koji vole da pevaju, koji imaju talenta, nema veze što nismo postali zvezde, je li tako, Dušo? Je li tako? Šta ima veze? Tako je, tako je. Jer nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Nikad nije kasno, vidi kako si se lepo uvukla, gledaj kakav si. Hvala vam. Šta si ti radila tamo, beše u Dubici? Radim i sad kao konobar u Ceptar hotelu. I jao, e sad me zanima. Već 28 godina. Čekaj, a šta sad kažu kad isto ti pošetaš, izvolite, dobroveče. Da, da, sve kao i što je prije. Ali te poznaju? Da. I šta kažu? Pa kako sam lepa, kako fino pevam. E, i sad ono malo kad ono daju bašiš malo, mora više... Pa mora, barem za 2 kave, ako ne za 1. Pa mora sad da se otvori, ne može ono fora, ono kao evo, 2 evra, ne. Je li tako? Jest, jest. Da, sjajno. Bravo, evo Dušo, tvoja je scena. Hvala. Izvoli. Bravo, još jedan aplauz, dobrodošlice za našu dragu Slobodanku
Slobodanka Sumajstorčić, tako je, nisam pogrešio. Bravo, izvolite žiri. Dobro večer, Slobodanka. Dobro večer. Kako dođe iz Dubce? Autobusom, juče. mogli smo zajedno, ja sam danas kroz Dubicu. Eto, da smo znali da ćemo biti skupa, mogli smo. Jesam ja navraćao tamo u Cepter i kako? Jeste, imamo i sličicu, davno nekad, jednu. A ima li mog prijatelja Mrmija tamo? Pa nema ga, sad ima obavezu u Gradiškoj. Aha. A inače dođe. Nisam znao da voliš da pjevaš i da pjevaš. Ja se sjećam toga kad sam navraćao tamo. Skoro smo bili, bila neka fešta. Ali u svakom slučaju, čućemo sad. Pa čućemo. Želim ti sreću. Hvala lijepa. Ma, gospodine Žiko, kaži. Mogu li ja samo da pozdravim? Obavezno. Ne smijem bez tog čestitke pozdravi želje. Ma, obavezno, možete imam i ja da pozdravim posle. Ajde, prvo ti pa ja. Pa poslije vi, da. Želim da pozdravim svoju Kozarsku Dubicu, da im se zahvalim za sve one glasove i podršku i za dijasporu, za čitav svijet koji me je znao i koji me je podržao, da bih po treći put se pojavila na ovoj sceni, jer bez njih ja to ne bi sigurno. Želim da pozdravim Barbaru Kos, koja je kreirala ovu haljinu za ovaj moj nastup. I želim da pozdravim svoju familiju, svoju porodicu, svoje prijatelje, svoje radne kolege u Cepter hotelu i da svojoj mami Veselki čestitam rođendan. Mama, sretan rođendan! Da, sjajno. Ej, znaš šta sam meni prošao kroz glavu? Nisam ja uvatio kad sam te pitao. To je Cepter, to je u okviru kompanije Cepter. Cepter. Da, da. Pa ja da pozdravim, pošto je meni prijatelj, pozdravljam gospodina Filipa Ceptera. Pozdravljam ga i ja. I jednu uspešnu kompaniju koja, evo koliko godina, zaista pohvalno i ti znači... Pa eto, trpe me 28 godina. Tako je. Da. I moram da kažem, spasio mi je oči, ima neke naočare i to mi je zaista poklonio. To su naočare, kad gledate, pošto ja buljim mnogo, sad ušao sam u fazu moje sopstvene edukacije, pa buljim po kompjuteru po ceo dan. I onda mi je dao neke nešto, ono što sprečavaju te, ne znam, te infra... Crvene zrake. Jeste, da, i Boga mi... I sad Boga vidite, mi... ko soko, jel? Ne, vidim opasno. Opasno, mada to je samo zbog naočala, 100%, da. Dobro, da. Evo, pozdravljamo, naravno, evo, to sam iskoristio priliku da pozdravim, da se zahvalim na tom poklonu. I još nekim poklončićima, a sada je jedan najlepši poklon za naše ljude koji gledaju večeras pored malih ekrana i koji od neki od njih i slave večeras Uskrs, u to ime još jednom čestitam vam praznik. A, čestitam i ja. Šta pevamo mi, lutko moja? Idi, idi moja vilo, Donares. I jao, lepa pesma. Ajmo, rokeri, pali. Orkestar nikad nije kasno. Zlata za nadbre, šta ti je? Tako je. Gospodin čovjek da budeš bre. Tako je. Vidi, ali vežbala majka kući, jeste? Jeste, jeste. Dobre. Dobro, ona nije nikad pevala ono profesionalno, je tako? Ne. Ne. Ali ovo je želja, je li? Ma velika njena želja. A, sjajno. Ona plače,
kao da se kaje. Ona moli, srce se predaje. Lepo podsjećanje na dragu Donu Ares i na njenu pesmu. Jeste vi zadovoljni? Ja prezadovoljni. Prezadovoljni, bravo. Da čujemo Danijela. Pa ja ne znam što bih rekao, osim da je zaista lijepa žena i da ne treba da se boji prisustva muškaraca. Trebali bi se oni bojati tebe, po mome. Što se tiče pjevanja, mislim da ova pjesma možda i nije prava, ali u svakom slučaju me najviše podsjećaš na Severinu, ovako kad te gledam. Ja na Severinu. A glas imaš baršunas. Da, ja volim takvu boju glasa inače. Hvala. Ta boja glasa mi nekako ovako leži na srcu. Hvala lijepo. Bravo. Mara, izvolim. Pa ja ću samo reći da nije čudo što Dubica glasa tako zdušno za svoju sugrađanku, zato što ti sjajnu energiju tu puštaš i svaki tvoj nastup je pun radosti, što je smisao svega ovoga. Tako da čestitam ti na još jednom nastupu. Hvala, divni ste, kao i uvijek, hvala. Kali, da izvolim. Pa, boja Dubička sebe, kako reče. Jeste. Mislim da si izabrala odličnu pjesmu, ali za ovaj trenutak mislim da nije ta numera na koju ti možeš pokazati ono što možeš. U svakom slučaju, dobro si je donijela i dobra je pjesma i dobro je. Hvala lijepo. Hvala puno. Bravo, Slobodanka. Hvala. Bravo, Slobodanka. Evo, Maja će nam se sada pridružiti, a mi ćemo zajedno da se podsjetimo kako ste vas dve pevale do sada, uključujući i večerašnji nastup pre glasanja našeg žirija. Da si nekad do Boga voleo, da ti duša zaborana nije, ni ti mene ne bi preboleo, pa makar bi znao kako mi je. Joj, joj, Miki, Miki, joj, sve bi duša dala kad bi bio moj. Pa prevarit ću, namignut ću, ali ćuš biti moj. Prevarit ću dušo, prevarit ću sve. Samo da me ljube usne medene. Neka jem, od srca se predajem. Neka jem, od srca se predajem. Ovaj prilog i Marija i Slobodanka su plesale, pevale. Draga publiko, vi sad ne treba da pevate, vi treba da uzmete telefone u ruke. Za Mariju broj 1, za Slobodanku broj 2 na naš interni broj. A mi sada krećemo sa glasanjem. Da čujemo prvo orkestar. Za koga orkestar glasa?
Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Jovan Savić, član ovog divnog orkestra. Glas orkestra ide Mariji. Mariji. Marija 1-0. Molim jednu ispravku. Može. Joca se naravno skromno predstavio kao član orkestra, inače on je šef ovog orkestra. Da, glavni maestro među ovom grupom maestra. Bravo, Joco, vidi kako skroman dečko, vidi. Sjajan se. Bravo. Halide, kome daješ glas? Ovo mi je težak trenutak. Pa jeste. Marija je bila konkretnija. Marija 2-0. Danijele. Da, recimo, naravno da ovo je stil koji pjeva Marija, njoj leži ta, to je zaista u njoj, jednostavno izbija iz nje. No, međutim, ovdje je, mislim, problem kod izbora pjesme za našu Severinu. To je moj, dakle, za Mariju, naravno. Za Mariju? Tako je. Marija, 3-0. 3-0 za Mariju, da čujemo kako je publika glasala. Da, mi uvijek biramo dobar žiri i publika se slaže sa našim žirijem. 4-0 za Mariju. Mare, da čujemo tebe. Ja ću da se pridružim večeras svim glasačima iz Dubice, tako da moj glas ide za večeras. Za Slobodan. Naš Slobodan. Za Slobodan. Mislim da ja najviše volim da budem jasan, najviše volim na ovoj sceni najviše volim rezultate 3-2. Nekako to mi je pun smisao ovog našeg takmičenja, tako da eto, zato pre svega zato dajem glas Slobodanki da bude jasno i to sa apetitom baš. Ja sam Mariji, evo, čestitala već na ulazak u četvrti krug. Slobodanka, vidimo se na kraju emisije. Ima još nade, naravno. Glasa naša publika. Glasa naša publika širom sveta putem Facebook stranice. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. Mi idemo dalje jer nas očekuje sljedeći takmičarski par. Ajmo da vidimo ko je. Ne znam šta bi te pitao. Jedva čekam da počneš da pevaš. Evo, žiri je tu ispred. Tebe. Ajde, ja onda pjevam, pa me pitaj posle. Tako ćemo. Sad čitam ovu vašu biografiju. Pa to je tako jedno veliko bogatstvo. Vi ste toliko toga napravili, prošli. I jedva čekam da vas čujem. Šta pjevate? Tako ti je mala. Tako ti je mala, majka ljubivo sa. To će biti nevjerovatno. Kulke ću ti na nulice, ovdje se na ogrlice. I hlače i pompole za polju. Zeću da si da! I na kraju kad ti kažem malim se, ne vjeruj mi, lažem te. Čako ti je mala moja kad ljubi Bosara. Ja sam čula da ste bili vrlo nestašni kada ste bili mali. Katastrofa. A imate blizance? Imam blizance koji su... Pa kakvi su oni bili kad su bili mali? Kad bi 8 bilo, ne mogu mi parirat. To kažu, mislim, prijatelji, familija od roditelja i tako. A jel oni vole da pevaju, vole li muziku? Ne, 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 ne. Ništa? Erdogan studira, mislim, na likovnoj akademije, a Erdogan na komparativnoj književnosti i oni samo to. A gdje ljubav jeste od moga oka sakrili? A gdje su ti komači moje sreće, sad ste zaspali? Nisam tio tako da se rodim, ja nisam tio, loše mi je pratit će me ponovo. Slušao sam čoveka više puta i svaki put sam bio oduševljen i ponovo sam oduševljen. Bilo neki priprema? Svaka čast. Pa on bre peva. Pa priprema. Pa ja pevam, trudim se, vežbam. Iako moja supruga kaže da ne vežbam, ja vežbam. Samo da kažem nešto za Peđu, pitao si me da li je pravo vreme. Ja mislim da čovek ne može da bira pravo vreme, nekako nas, Bog nas vodi na put kakav treba da slažem se, apsolutno. Ja tako mislim. Bolje da sam duge ljubio, radosti moje ne verilo, ko bek sam pasla je noćima na tvoje prozvode. Pitao sam se gde si nestao, pratio sam tvoju karijeru, uzimao strašan vokal i u jednom trenutku te nije više bilo. I eto te večeras ovde pred nama, baš mi je drago. Zbog toga, reci mi šta si umeđu vremenu radio. Mislim, pročitali smo da si imao dosta toga, ali nekako čini mi se da nisi bio baš u... Bavio sam se muzikom, kao i sada što se bavim muzikom, samo nisam snimao ništa. You found a secret code I use to wash away my lonely blues. So I can deny a lie. You're wrong, only what you make me cry.
sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. Baby, you can turn me over. Ah, bravo, evo dragi naši gledalci. Naslučuje nam se jedan rock'n'roll duel, dva rock'n'roll titana na ovoj bini, pevački naravno. S jedne strane Arman Morankić, molim aplauz za Armana, i sa druge strane Oliver Kostić. Znači, spremite se, dragi, ja se baš radujem ovoj, znam i šta ćete pevati, dosta je ovako, baš će biti interesantno. Ali pre nego što mi krenemo u pesmu, Armane, da te pozdravim, sa tobom je, u stvari, ajmo da pozdravimo tvog rođaka, Ismar Barahtarević. Ismare, dobrodošao. Hvala vam puno. Odakle si ti, mili? Iz Australije sam. Dakle si, bre? Iz Australije. Australije, pa znaš ti ideja Australije, bre? Daleko. Daleko mnogo. Šta radiš tamo, bre? Pa eto, tam sam živio, evo, malo sam se sad vratio, tu mi je familija, pa da budem bliže. A šta si tamo radio? Evo, nešto, čekaj, šta je, napisali mi. U, bre, završio fakultet kao inženjer, plus magistar financija. Baviš se sa financijom. Jeste, jeste. To si radio u Australiji? Jesam, jesam. I sad, gde si se vratio? Gde si sad? Sad sam tu u Brčkom, u Bosni. I tu isto financije isto radiš? Pa radim za sebe sa strane. Čekaj, čekaj, radim za sebe sa strane, kaže. Čekaj, šta bre radim za sebe sa strane? Pa ima, ima posla. Jer to ovo, vrtite ove sad nove, ove fore, ove bitcoini, ove... Tamo što ide ova piramida. Nije, nego više daje im savjet, onaj biznis fazon tako. Aha, ti preporučuješ nekom ko ima pare, kako da ih usmeri da bi napravio veće pare. Od prilike, ja. I koji su sad trenutno najbolji projekti? Zaradim ja, imam nešto, sam stavio na stranu nešto, a? Pa da stavim ja malo ono ovak. Možemo, kasnije se znači. Ajde, molim aplauz ovog mladog momka. Ali ovo mi je sjajno, brate, živeo. Ti si u Australiji tamo završio školu? Jesam, jesam obdje. Tamo si završio, magistrirao i došao si da živiš ovdje. Pa malo, da promijenimo, hajde da vidimo kako je. Dosadno tamo su oni kenguri, dosadno. Pa ima ih, znaju biti dosadni, opasni su. Ej, kuku majka, pa gde ti lepši, li ti lepši u Australiji ili nego sad? Ma ovdje, ovdje je srce. Sada šta ja sada kažem? Evo Mareo će kaži nešto. Tražio, Dušo, nisi tražio savjeta, mogu ti ga dam. Evo, uloži slobodno u Armana, zaradit ćeš dobro. Dekom, vidiš da je on došao ovdje sad. A vidi, nećeš lošije proći ni u Olivera ako uložiš, tako da. Tačno je on zbog toga došao da proceni kako će da usmeri neku investiciju u ovaj show biznis. Dobro. Tako je. Armane, evo i tebe par pitanja za tebe. Zaista sam stavio dobar utisak. Ja pretpostavljam da u Brčkom tamo isto svi... Jeste, tako je. Iako tebe tamo, čuo sam da te baš vole ovako kao čoveka i da si... Bilo je sjajno, nema šta. I šta kažu sad? Sad kažu, ne smije ti reći. Šta sad ste ja kažem? Znaš ko je meni rekao? Sad kažu, ne vraćaj se kući ako ne odeš u finale. Sluši ko mi je rekao. Sad sam nadrljivo skroz. Ja imam jedno sjajno prijatelja Darka Marjanovića, on je advokat, on živi u Zagrebu, inače iz Brčkog. I on me je zvao da te pohvali, kaže, vidi ovaj moj... Arman kaže, vidi, mi smo bre rock and roll, grad Žikov, rekao, znam, bravo. Darko je legenda. Pozdrav za Darka, Darko, brate moj, lepi. Veliki pozdrav za legendu. Darko, znaš Darka Marjanovića? Ako ne, sve. Koga ne znam, znaju ga svi u Zagrebu. A sjajan lik nešto. Kako ne, kako ne. Dobro, vidi, nećemo pričati puno. Evo, scena je tvoja, majstore. Idem. Ajmo, ajmo, rock and roll. Mogu malo vodice uzeti. Uzmi malo vode, hoćeš, a kriju ti danas. Nećeš. Ajde, ajde na scenu. Evo, aplauz, žiri, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Moje ime i prezime je Arman Morankić, dolazim iz Brčkog. Želim bih pozdraviti sve koji se druže s nama u ovom mediju i koji podržavaju ovo što ja radim, prije svega. Dakle, Arman, iz tvoga prezimena i imena mogao bi složiti tvoj, recimo, logotip. Arman Mora svima drugim. Ima smisla. Mislim, Arman Mora. Mora. Kao Mora. Arman uvijek Mora. Mada imamo i takvi pozdrav. Ja sam se isto bavio kratko tim da ima neki problem s tim prezimenom, jer u stvari uvijek ima neki nadjev, ako svemu to ne. Ali nismo očigledno bili oni koji moraju nešto. Ne, imaš divan glas, zaista spektakularan. Mislim, to je jednostavno iz tebe izlazi van.
teško to zadržiš u sebi, tu divlju zvijer koja je zvijer, na putu da svima ostalima zada veliki udarac što se tiče samoga pjevanja. Svaka čast. Hvala puno. Hvala na komplimentu. A vidi, ako bi ono naslov bio Armani Band, znaš, to znači ljudi misli da se band zove Armani, u stvari. Arman i bend, i to nije loše. I to je dobro. Nekad imam osjećaj da je pošteno prema bendu imat neki ime. Naziv benda, a kad već radiš neku solo karijeru, onda budi taj. Šta slušamo večeras? Okay. Malo je falo da dovezem gumu ovde, zbog ovog prošli puta. Ajde, nisam tio, jer nije bilo dovoljno velike. To je bio kompliment, brate moj, da znaš. Sve znam, sve okej, okay, hvala puno. Strong man, ja sam ga tako prozvao, znaš. Samo jedno pitanje, šta slušamo večeras? Moj na meni to je Stipu Gati Bo, kako god ko krene. Može, odlično. Na istom smo na kraju. Odlično, mislim da to publike očekuje tebe, tako da bravo za izbor. Šta je htio reći? Tako je. Dragi naši gledaoci, spremite se za jedno mlazno poletanje u nebesa. Energija, držite se dobro. Ajmo, rokiri! Ja ne znam što reći, osim fenomenalno, fascinantno, prelijepo za čuti, zaista. Hvala puno. Bravo. Ali dobro, demonstrirao si silu. To je legitimna stvar, potpuno. Hvala puno. Čestitam ti, Oliver. Hvala puno. Bravo. Ne mogu, ne mogu i neću s drugim da vižem te. Znaš da volim te. Ja bih se nadovezao na Daniela. Mislim da je Tahir već ostvaren čovjek. I da ovo radi iz ljubavi. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Samo jedno pitanje, šta slušamo večeras? Moj na meni to je Stipu Gati Bo, kako god ko može, krene. Može, odlično. Na istom smo na kraju. Odlično, mislim da to publike očekuje tebe, tako da bravo za izbor. Šta je htio reći? Tako je. Dragi naši gledaoci, spremite se za jedno mlazno poletanje u nebesa. Energija, držite se dobro. Ajmo, rokiri! Klela si se nisi nikada, džaba suze mani izbliza. A onda opet kuneš se, samo jedan prije mene bio. Čipak. Ukleva si se nisi nikada, čapa suze mani izbliza. A onda opet kuneš se, samo jedan prije mene bio je. Mene meni to, mače mame no. Mene meni to, Stipu Gati Bo. Mene meni to, mače mame no. Mene meni to, Stipu Gati Bo. Si se nisi nikad prije, tupo ko bilo, slobode oddaje. Dragi tvoj, kad te zamoni, učini oru, ti si najbolji. Mojne meni to, mače male no. Mojne meni to, Stipu Gati. Mojne meni to, mače male no. Mojne meni to, Stipu Gati Bo. Jeli izbore, jeli
njega, bre. Revi, revi, svaki dolar. Aj, gledaj ga, kakav je, sjajan. Dobar, dobar. Nije što mi je rođak, ali je dobar. Nema šta. Ne, to se pazi, ako dobro čovjeka poznaš odmah. Jes, jes. Ta energija se osjeti prosto. Pa ne meni to, ma će male no. Pa ne meni to, sti fugativo. Pa ne meni to, ma će male no. Pa ne meni to, sti fugativo. Bravo Armane, bravo i za orkestar, kako je ovo dobro zvučalo, jeste zadovoljni? Super. Odlično, odlično, da čujemo Danijela. Ba, ja sam ostao bez reči u stvari, prije svega kako sam ja glazbenik, mislim prije svega ovom divnom orkestru jedan veliki aplauz, fenomenalno sviraju. A... To je zapravo hard rock band, prije bih rekao. Ovo što se tiče našeg dragog Armana, zaista si mora mnogima. Fenomenalno pjevaš, imaš jako dobru rašpu. Ja ne znam što reći, osim fenomenalno, fascinantno, prelijepo za čut, zaista. Hvala, hvala. Bravo. Halide, izvoli. Ne znam šta se dešavalo i 45 godina njegovog života kad već nije probio na masu, ali jes na kilažu nije probio. To jeste, bilo mi nije probio. Armane, dobro je, želim svu sreću svijeta da se poslije ovih emisija, ovih divnih i predivnih naše Žike, da napraviš nešto svoje, da obilježiš ovaj Balkan, bar s jednom numeru. Biće ako boljate, nešto je bitno. Hoće. Hoće, hoće, kako ne. Mare, izvoli. Potpisujem od reči do reči ovo što ti je Halid poželeo. A što se tiče one gume što Strongman novi prevrću... Ta... Ja sam se osjećao ovog puta ko guma. Znači, samleo si nas bukvalno u sitne komade i svaka čast i tebi, zaista i orkestru, sjajna sinergija. A posebno moram pohvalim Pavla, našeg gitaristu. Svaka čast, majstore. Stvarno, onako drži školu gitare čovjek svaki put ovdje. Svaka vam čast, divni ste. Bravo. Armane, povlačimo se. Hvala ljudi. Oliver se uskoro pojavljuje tu na sceni. Tako je. Bravo, Armane, bravo. Ali, rekao sam, već sam najavio da će duel biti napet. Zašto? Jer su dva ozbiljna pevača ovdje pored mene. Arman je svoj deo već pružio, a Olivera čeka... Ovaj izazov. Olivere, dobroveče, pored tebe. U stvari, izvini, prvo ću da pozdravim Unu. Una, zdravo. Dobroveče. Slobodno joj pusti mikrofon. Una je tvoja čerka, to jest, bolje reći, Oliver je tvoj otac, je li tako? Tako je. Čekaj da vidimo. Rođena, 2008. Koliko je to godina? 15. 15 godina. Srednja umetnička škola, škola primjenjenih umetnosti, smer kaligraf. Firmopisac kaligraf. Kaligraf? Firmopisac. A, viš, to nisam znao. Znači, šta je to kad ti to završiš, šta si onda ti? Pa radimo dizajne, Photoshop, a kaligraf je lepo pisanje. Ma ko piše sad ima sve na kompjuteru? Ko sad nešto piše, tamo štampa? Svi uzmu na kompjuterima i ja sam vidio to, ima slova koliko hoćeš da biraš. Onaj Times New Roman, Gotik, ova ono, ima, je li tako? Tako je. Kalibri, ovi oni mali, sve ptice ima, sve pisma ima. Tako je. A šta vi onda radite sa kaligrafom? Pa, uzmemo mastilo pa pišemo pisma, kako da kažem. Dobre, gledaj sad čita pisma. Pa ne znam, stari je smer. Stari je smer. Stari smer? Da. I vi učite tamo da pišete, ako nema veze, što ne treba poslije da radite? Pa, otprilike. Pošto vam ne daju nešto što je praktično da učite, što sutra dan primjenljivo, nego šta, uvatite mastilo i pišete, šta? Pa primjena toga što, primjena je u pitanju. Znaš, da neko ima i osjećaj za estetiku i uopšte za...
odabir pisma, recimo, ti sad kažeš, recimo, ti sad radiš za svoje vino, jel tako, radiš etiketu novo vino, treba ti neki dizajner koji će ti upravo preporučiti pravo pismo ili već pravi... Eha, znači oni da mi preporuče, pa to je i, a ne mora mastilo i da ono piše. Nema veze s tim, da, ali dobro je kad oni mogu to, kad vladaju tehnikama, da izvrte pre nego što bace na papir. Da bi oni ušli u suštinu. Jer svaka slova i svaki onaj font ima u stvari jednu priču iza sebe. Tako je. Tako je. Tako je. I onda nije da staviš sad neki tamo gotik stil, onaj kako se zove, uz nešto sad high tech, jel tako? Ne ide. Da. Nego mora... I ta slova imaju svoju neku priču, pa, dubinu. Ti si pravi primjer kako se bavi dizajnom. Znači, koliko tebi treba realno dok se ne odlučiš za novu etiketu. Mislim, bio sam svedok, pa zato i kažem. Zato ti boca izgleda kako izgleda i, mislim, dobro, sadrži, neću da pričam. Ali bolje da sam zvao nekoga, nego ja to volim sam da izmišljam. Pa dobro, ali kažem... Valja, ne valja nekad sam da izmišljaš. Ima ljudi, evo, idu u školu za to. Tako je. Bravo, Dušo. Si dobar džak? Jesam, odličan. Sjajno. Dobro, došao si odsad da podržiš ovdje. Ti što se tiče pevanja, to te otprilike nešto posebno i ne zanima. Ne. Je li tako? Da. Pa naravno, ne može svako peva. Je li tako? Šta ima da je zapusti, nek pevaju i drugi. Ti radi ovaj svoj posao. Bravo, pozdrav. Pozdrav, bravo, Dušo. Malo sam te ovako s pitanjima, ali ništa zlonamerno. Eto, ja malo volim da napravim priču da bi naravno našim gledalcima bilo zanimljivije. Dakle, ovako, Olivere Šabac, ozbiljan pevač, dugogodišnji, imao dugo svoj bend, ja ga znam sa nekih proslava i tako dalje. Ovo je tvoj neki, da kažem, izlet. Comeback. Tako, i ova scena je, zaista si zaslužio. Šta da pričam? Ajde, pevamo, a? Može. Ajde, majster. Ajde. Evo ti ovaj mikrofon, slobodno. Ajmo, Olivere, na scenu. Jedva čekam da čujem. A, znam šta nam se sprema, neka bude tajna. Ajde, mili moji, evo, žiri je tu za sve. Za sve vas, Oliver Kostić, molim vas, aplauz. Dobro večer, Olivere. Dobro večer. Moje ime je Oliver Kostić i dolazim iz Šapca, imam 45 godina. Bravo. Da li je Una razmišljala o tvom logu, pošto ćeš vjerojatno sad nastupati isključivo kao solistar? Sorry, ja se nadam. Pričali smo, naravno, ona je jako talentovana i vidjet ćemo. Ja sam siguran da će to biti sjajno. Pogotovo što je sve okej kad si ti u pitanju, pa i tvoji inicijali su okej. Šta si spremio večeras? Večeras ću pevati Bitangu i princezu od Bijelog dugmeta. Opa, idemo. I luda noć, ja sam ovak na lošem glasu. Gradu, ako si ti, ona kaže luda noć. Ja sam bila mamina princesa, sve do sada što bi bio. Djet maže, može reć. Djet maže, šta će tam tam reć? Ne, i tak, i princesa par. Ne ide to. Stiče novi dan, ja sam ovak lošen glas. U gradu moraš poć, ma ne treba. Još bi malo bila s tobom, još si dobar, još ovu noć. Tebe traže, hoće već. Princesa par, ne, rekao sam ju da su sit, i princesa i svi drugi prevernih žena, ajde. Rekao sam da ću otići do svješnog grana, i da mi pusti da spada. Luda noć.
luda noć. Ja sam bila mami da prizes, sve da sve bili da što mi bi. Gdje znaže, voć je već. Gdje ne znaže, šta će tata reć. Ne, ne, ne bi tak i prizesa par. Zaista u pozitivnom smislu. Bravo za orkestar, bravo Olivere. Drugačije je otpevano i jeste zadovoljni? Ja sam prezadovoljan. Hvala puno i oci i prijateljima. Bravo, bravo. Mare, da te čujemo. Pa sve što nije rastrgo Arman, to je dovršio Oliver. Tako da, zaista, kad si krenuo intonaciju, ja sam se zaista pribojavao da nećeš izgurati do kraja. Mislim, ja znam da pevaš visoko, ali ovo je baš bilo ono, baš visoko. Tako da, meni bi lično prijelo da si bio pola tona niže. Čini mi se da bi to bilo onako idealka. Ali dobro, demonstrirao si silu. To je legitimna stvar potpuno. Hvala puno. Čestitam ti, Oliver. Hvala puno. Bravo. Daniela. Oliver je tipični kontratenor, recimo, možemo reći, u toj nekoj rock glazbi. Znamo dobro da je Bijelo dugme ostavio takav jedan pečat i ne mogu jednostavno pjevači izdržati da ne pjevaju te pjesme koje su pune energije, koje su zapravo u svakoj pjesmi iskazani na taj način da onaj ko to pjeva mora stvarno dati sve od sebe. Već u prvim notama se vidjelo da Oliver fenomenalno izgovara to što pjeva. On izgovara zapravo to s lakoćom. A primjećujući pritom da ima taj jedan rock izražaj, to jest mogao bi pustiti kosu, baj dvoje, bolje bi ti stajalo. Što se mene tiče, možda bi dobila još na dodatno toj energiji. Uglavnom, fenomenalno, zaista fasciniran sam tom tvojom visinom. Mogao bi se prijaviti u ACDC, možda traže pjevača. Dobro da imamo Hello Might ovdje. Deep Purple. Deep Purple. Hvala puno, hvala puno. Kalide, izvoli. Olivere, odličan si. Hvala puno. Odličan si. Kad te slušam, dobro je što si malo i sebe ubacio u vokal, nije potpuno bebek. I kad te gledam, podsjetim se Aki Arhamovskog, tako da možda ti ne bi bilo loše da neku njegovu pjesmu nekad zapivaš. Sve u svemu, dobro je. Ovo je teška noć za nas trojicu. Da. Hvala puno. Teška noć postaje tek na kraju emisije, ali i kod svakog glasanja. Vi razmišljajte o glasanju, ja pozivam Armana da nam se pridruži, a mi ćemo zajedno, poštovani gledaoci, uživati u svemu onome što su nam priredili i Arman i Oliver u toku ovih izvođenja. Kad ti kažem, molim se, ne vjeruj mi, lažem te. Čak noć je mala moja, kad ljubimo sada. Voljela sam druge, ljubio. Radosti moje, moje, ne vero. Kome sam pasla je noćima, na tvojem prozvode. A te ljubav jeste od moga oka sakri. A gdje su ti kobači moje sreće? Ja nisam tio tako da se rodim, ja nisam tio, loše mi je pratite me ponovo. You found a secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, cause you're wrong, only watch me.
momci, sad stvarno nastupa teška noć, žiri. Sad od ovog trenutka, ali pre toga da kažem publici da glasa za Armana broj 1, za Olivera broj 2 na naš interni broj. Pa, ajmo sad u tu teškoću da krenemo. Halide, izvoli, kome daješ svoj glas? Mogu li ja retroaktivno to? Ne može retroaktivno. Može li nerješeno? Ne može ni nerješeno. Ne može nerješeno. Evo, neka bude Arman za jednu dlaku. Evo, Arman 1-0. 1-0. Za jednu dlaku. Pa ja se neću previše truditi da bi objasnio moje razloge, zato što bi trajalo zaista, ne bih htio udaviti publiku, pa se u studiju. Dakle, bez obzira, Armanu dajem odmah prednost. 2-0. Pardon. Ne. Ja sam reći Oliveru. Oho, šta je sad? Čekaj, polako. Pogreška. Krivo sam se na Olivera. Oliver, čekaj. Dobro, 1-1. Dobro. Mogao bi obrazložiti, recimo, zašto i zbog čega. Mislim, čisto kratko, ako je dozvoljeno. Ajde. Pa recimo, evo, vidim ga, recimo, nekako na Eurosongu. Bilo bi dobro napisati pjesmu. Naš producent, mislim da razumije o čemu pričamo, da... Pred njim bi mogla biti sjajna budućnost. Mogli bi obojica. On jako dobro razumem. Jako dobro. Uprosti, Arno. Dobro, dakle imamo 1-1. Idemo na orkestar. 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 Jeste usaglasili svoje stavove? Jesmo. Dobro večer. Ja sam Pavle Janković iz Kraljeva. Član sam ovog dobrog benda. Najboljeg benda. Najboljeg. Tako je, slobodno se pohvali. I naš glas ide Oliveru. Oliveru. 2-1. 2-1. Sad je publika na redu. E, sad ćemo vidjeti šta kaže naša publika u studiju. Publika kaže... 2-2. Arman u glas. Predsjedniče, izvolite. Pa da, znaš kako to... Rekao si da voliš 3-2, prizvao si. Da, pa da. I evo, sad će se desiti. Ja ne znam kako bi drugačije bilo kad su njih dvojica u pitanju. Pa dobro. Ja moram sada da budem onako potpuno iskren, ko što i volim inače. Njih dvojica su moji favoriti, mislim, ja to ne krijem. Od prvog trenutka i neću kriti ni žal što su se njih dvojica sreli u ovom trećem krugu, ali kao što i sam Žile kaže, naravno, ovo je samo jedna... Ajde, stavit ćemo zarez i za jednog i za drugog, jer sam ja siguran da će publika, neverovatno će imati ovako napet duel do kraja večeri i ovako ubedljive interpretacije, voleo bih, posebno u ovom žanru, tako da moj glas neće ovog puta sigurno ništa konačno odlučiti. Ja ću samo jednu blagu prednost dati, ali to je zaista zato što moram da dam nekome glas. Daću večeras Oliveru, isključivo zbog raznolikosti koju je... pokazao da, kaže, malo je više eksperimentisao. Eto, ništa drugo. Inače, obojica su potpuno perfektni, svaki u svom domenu, tako da stojim iza svake reči koju sam rekao. Vidjet ćemo, naravno, kako će biti. Čestitam puno. Olivere, čestitam. U četvrtom krugu ste, bravo. Armane, vidimo se na kraju emisije. Ne znam zašto ti je dao mikrofon, verovatno ti je predao mikrofon i kaže da će ti trebati još do kraja. Da će ti trebati još do kraja. Izvolite, momci. Idemo dalje, čeka na sljedeći takmičarski par. Čekaj. Ne, dobro. Baš je bilo, stvarno je bilo ovako napeto, je bilo i meni, evo da gledam. Pa mislim da je vreme ovako malo da... Napravimo jedan break lagani i da ja pozovem mog velikog prijatelja Halida Muslimović izađe na binu ovde. Malo da razbijemo, malo energije. Nama, evo, plavola čumperka. Halid Muslimović. Halide, vidi, ovi momci znaju sve. Dakle, možeš da pevaš šta hoćeš, ali počasti nas nekom pesmom. Normalno da znaju sve i ovo ide bez probe. Idemo na prvu. Šta, nešto tvoje, je li tako? Želja se mi samo ti, znam da sve sam kriv. Pa to mi kaži. Dragi naši gledalci, evo jedna lepa promena raspoloženja. Ulazimo u ljubav. Želja si mi samo ti. Morci, može, naravno. Pali! Želim da se ne budim, zore bijele da nikad ne vidim, da
se vječno u mrak zatvorim i da ne postoji, da život ne osjeti i da na zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da smo jedini i sve želje da mi ispunim, a žena si mi samo ti i da na zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da smo jedini i sve želje da mi ispunim, a žena si mi samo ti, a žena si mi samo ti. Si moja kao prije, da te ljubim, da te mazim i od drugih srećno pazim, da te ljubim, da te mazim i od drugih srećno pazim. Znam za sve sam kriv, oprosti molim te, ne mogu, ne mogu, ne mogu s drugim da viđam te. Znaš da volim te. Uvijek kad te vidim s drugim, u meni se želja budi, da te opet moja mala izdižano grlim ljubi, da te opet moja mala izdižano grlim ljubi. Znao za sve sam kriv, oprosti molim te, ne mogu, ne mogu, ne mogu s drugim da viđam te. Kajde, moji dobri. Jo, ljudi, evo kako sjajno raspoloženje. Ja mislim da naši gosti uživaju. Međutim, palo mi je nešto na pamet. Ona prva pesma koju si pevao, to je tvoja pesma, jedan veliki hit, jel' tako? Da, da. I to je jedna lepa balada, zaista je sjajna. Međutim, nekako mi je dok si pevao, meni je tu zafarilo neke energije, ti imaš jedan poseban glas. Ti si u stvari pevač koji se pojavio na toj narodnjačkoj sceni, tako ću to nazvati, tad, to je bilo 80-ti, kada je bilo? Druga, tako. Druga godina. I pojavio se jedan momak, plavi čuperak, pevao je narodnu muziku, ali u tom nekom rock maniru, nekako posebno, i tad si zaista bio, i sad si poseban, i tad si bio poseban. I onda, kad si krenuo onaj tvoj glas, onda mi je palo na pamet, znaš šta me sad interesuje? Momci, sad ovo, imamo jedan mali eksperiment. Ovo, prva pesma, kako se zove? Želja si mi samo ti. Želja si mi samo ti, da uđemo u taj tempo. Znači, kako ide početak? Sto put pa želim. Da, ali... E, jel može taj? Stop, jel može taj tempo? Rokerski, gitara, ono malo energije, jel može? Ama, ti što... Hvala Bogu malo. I ti da budeš ono roker, onaj pravi. Ajmo ovako, jel može? Dva, tri, i... Put poželim da se ne budim, zore bijele da nikad ne vidim,
da se vječno mrak zatvori i da ne postoji, da život ne osjeti i da na zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da svoje vidi i sve želje da ispuni, a želja si mi samo ti. Na zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da svoje vidi i sve žene da mi ispuni, a žena si mi samo ti, a žena si mi samo ti. Zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da svoje vidi i sve žene da mi ispuni, a želja si mi samo ti. I da na zemlji Bog nas ostavi, mene i tebe da svoje vidi i sve žene da mi ispuni, a želja si mi samo ti. Želja si mi samo ti. Čekaj, mi smo sad napravili jedan mali eksperiment. Mare, kako ti se sviđa ova verzija? Uzet ćeš mi hleb ku aranžeru, da znaš. Vidi, ja sam siguran da će posle ove večeri 100% sam ova ubeđen. Ova pesma će vidjeti, to je da, definitivno. Tako je, da će ovo prihvatiti i muzičari i pevači i siguran sam da ćeš i ti pevati i ovu verziju. Morat će, sad će morati. Da, da, znači, na početku, da znaš ono koncerta, znaš, onda otpevaš ovu baladičnu verziju. A onda poslim daš gas. Da mi ovo završimo dok nis rekao da sviramo motore još. Sjajno, mili moj. Ili ne daj Bože da kaže Danijelu da peva Đuliju na rodnjačkom fazoru. Sad ću ja da pao sam se dogovorim s Danijelom ovdje i znamo goste. Evo, dragi naši gledaci, sjajna noć. Ovo je još jednom svima koji slave večeras srećan praznik, a mi idemo dalje. Imamo još dva takmičarska para večeras. Molim prilog. U Srebrniku od 100% ljudi, 120% peva. Ne pevate profesionalno i kako vam je sve ovo izgledalo ovde? Reflektori, žiri, publika, orkestar profesionalni. Ovo me su sanjao. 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 Svaku emisiju kada gledam, legnem i zamišljam da se tu zaspim, sanjam. To je čuvena vizualizacija, zato ste i ovde. Ne traži sine, neče. Kako si večeras? Super. Jel mogu samo da iskoristim odmah na startu da se zahvalim svima što me publika vratila preko Facebooka. Hvala vam. Hvala najljepša. Pogledao si svoj nastup, je li tako? Jesam. Kakav je tvoj utisak? Fenomenalan. Ono je, ja uvijek pričam, to je san. Odnela je sreću sa mog praga, ogradila tugom život moj. Preklinjem te, druže stari, ne idi, ne idi njoj. Ja sam Slaviša Đurić, Đusan, to nisam zaboravio da kažem. Dolazim iz Zubinog Potoka, sa Kosova i Metohije, predsjednije sa severa, imam 56 godina i želja bila da budem na ovakoj velikoj sceni na pozornici. Želja mi se ispunila i to je to što sam voleo. Ej, samo da mi je Draga, ne, to ne može.
kakvi su utisci bili prošli put? To mi reci. Pošto znam da se gledamo, pa... Utisci su odlični. Moji sugrađani, to je malo mesto, svi me znaju i... Da. 50% kaže da je pustilo suza, onih 50 da su bili na ivici suza, sad ne znam. Dobro, dobro. Jedi hitri mi je li dani, je li dani tamne noći, da će moja pusta želja ikada na red doći. Da će moja pusta želja ikada na red doći. Vidite već šta vas čeka, dragi naši gledalci. Dakle, večeras još jedan interesantan duel. Tahir Čehajić, molim jedan aplauz za njega i za Slavišu Đurića. Dakle, dva ozbiljna pevača i red je da predstavim i podršku koja je večeras sa njima. Sa Amirom je došla, kao i svaki put, nerazvojno, njegova najbolja pratilja, da kažem, i kroz života i u ovu emisiju, gospođa Amira, molim pozdrav za Amiru. Gospođo Amira, dobrodošli po treći put kod nas. Hvala lijepo, bolje vas našla. Kažite vi meni, njega neće opitam, njemu lepo, sad je popularan. Kako vi doživljavate popularnost njegovu? Normalno. Šta kažu koleginice, gde vi radite? Radimo mi u istoj firmi. Šta beše to? Kad bi preveli na naše, to je... Čekaj. Kad bi preveli na naše, to ispadne kao čistačka firma. Kako se kaže, na nemačkom? Reinigungs. A da, bra, vi ste gore u Vilahu, je li tako, u Austriji? U Vilahu, da. Reinigungs, to znači čišćenje. Pa tako je, ali imaš razne podove. Mislim, raznih vrsta čišćenja. Tako je, jest. Jeste, to je super posao gore. Pa normalno, ja. Nemci samo, oni samo prave gužu i prave lom i posle neko mora za njima da čisti, je li tako? Oni lenji, neće da čiste. Pa naravno da mi dođemo i počistimo, to je lepo, naplatimo i zdravo, doviđenja. Prosto ko pasulj. Pa dobro. To je i veliki prostor i hoteli, ne znam, možda tržišni centri, firme, je li tako? Da. Sjajno. A imaš razni vrsta podova i... Pa posebni tretmani, hemijski, one mašine, tera i poliranje i ono. Je. Čekaj, ko je glavni u firmi, ti ili supruga? Ko je glavni? Da. U firmi, nije. Nije to naša firma. Nego? Pa tu je kod jednog Austrijanca. Kod njega? Možda 250 ljudi. Što vi ne napravite vašu? Izađite, znate posao. Vas dvoje napravite i pokupite mu jedno 20-30. Moraš baš položiti u Beču, hemiju, fiziku, ima... Mora da poradiš fiziku i hemiju. Da priđeš, da. A gore, možete umoviti te diplome kao kod nas? Ne. Ne može? E, pa to bez veze. To stvarno bez veze. Šta kaže, ona je... Mora da ideš u školu da naučiš da dobiješ diplomu. Da postaneš majstor. U bre. Pa mnogo oni to pritegli, a? Pa pritegli. U zadnje vrijeme prije nije bilo tako. I kod njih mogla se muva? Pa pomalo, ali sad u zadnje vrijeme... Ne daju, ne daju. Dobro, šalim se ja malo. Naravno. Ma normalno. Dobro, Tahire, gore tebe ljudi znaju, ti si pevao i ranije, je li tako? Tako je, ja. Svi znaju kako pevaš. Je li ima neke promjene ovako malo? Tebi je lepše, jer si doživeo da te priznaju sad kao velikog pevača. Pa dobro, ima promjena. Kaže sad, pošto se takmičimo ovde, priča mi Bađo, on iz Srebrenika, kaže ti kad rada nastupaš, dole je frka, kaže, ko da igra reprezentacija Bosne. Sjajno, bravo, evo, pozdravimo sve ljude u Srebreniku, bravo, i treba da navijete za vašeg drugara. Evo, nećemo više da pričamo. Evo ti, Tahire, mikrofon i ajde na scenu, ja jedno čekam jer znam šta nam se sprema. Žiri, izvolite. Molim još jedan aplauz za Tahire. Hvala. Dobroveče. Dobroveče. Halid, hoćeš da te pitam. Reci. Ko je bolji, Šturm ili Gradina iz Srebrenika? Ko? Šturm. Šturm, ko je Šturm? Fudbalski klub Gradaca. Šturm iz Graca. A Gradina iz Srebrenika. Pa Gradina bolje nego Šturm. Je. Tako? Evo šta? Tamo ćemo praviti tvoj prvi koncert, evo. Ako Bog da. Ja sam ubijedio jedno iz Berlina da su Morajnci veći od Berlina. No tako. Tako je, ne daj na sebe. Ne. Tako je. Ništa, zna se da Srebrenik pjeva, što sam čuo malo prije, znači 120% je tamo pjevača, to se pokazalo kroz grandove emisije. Pa evo,
I ono što sam čuo, kad si ti u pitanju, sve je dobro. Hvala. Ja bi isto, samo da se zahvalim, svi koji su me podržali na preko glasanja, da sam ponovo tu. Hvala najljepša. Hvala, hvala. Šta slušamo večeras? Od Halda Bešlića, Beograđanko, pošto sam u Beogradu. Može. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu znalo. Da nisam imao još ljubav neku, ne bi mi suze tekle niz rijeku. Da nisam imao još ljubav neku, ne bi mi suze tekle niz rijeku. Samo za tebe Beograđanko mala, samo za tebe što nikad nisi znala. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom, vraćam se majice u Bosnu. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom, vraćam se majice u Bosnu. Ja sam očekivao da će ponovo Sinana. Pa da malo promijeni. Da malo... A ipak mu Sinan više leži. Pa da? Dobro, ja dok je bio mlad, s njim je počeo s njegovim pjesmama i tako. Da li je Dunav ili je Sava, nikom ne reci, djevojko mala. Sakrio srcu bar sozo neku, jer sve će otić niz Dunav rijeku. Sakrio srcu bar sozo neku, jer sve će otić niz hladnu rijeku. Samo za tebe Beograđanko mala, samo za tebe što nikad nisi znala. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom, vraćam se majice u Bosnu. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom, vraćam se majice u Bosnu. Hvala. Odlično, Tahire, jeste uživali? Je li vam prijalo? Je li sve kako, bilo okej? Okay? Kako da nije? Jeste, super. Jeste, bravo. Mare, da te čujemo. Ovo je lagana promjena stila od Tahira, jel'a? Pa ja, otprilike, kad pjevam svojim glasom, Vučena Halda. Da. Zato što smo čuli Sinanove pesme više puta, pa zbog toga ja sam već se na tu stranu, što se kaže, izbaždario. Dobro, ovaj, drugačije je sasvim nego do sada, ovaj, ali definitivno si pokazao da možeš da pevaš više pevača, tako da. I drago mi je što si malo istupio iz onog. Hvala vam. Daniel, izvolim. Pa... Ja se ne mogu baš pohvaliti sa svojim znanjem apropo narodne muzike, no međutim slušam naravno dopred do mene kakav hit je to. U svakom slučaju vidim da kada netko poput njega koji se 34 godine pokušava nekako postaviti na estradu, kako kaže moj kolega ko se bavi estradom strada, ja sam taj primjer zapravo koji sam se odlučio da to radim, samo isključivo to. Vjerujem da je Tahir odlučio da ne stvara familiju i djecu, da bi već do sada uspio nešto napraviti u karijeri. Dakle, vjerojatno ga je to sputavalo, pa je zato otišao ovim putem. Ja mu želim sve najbolje i puno sreće da se ostvari njegov san, jer znam kako je stajati na sceni i sanjati o tome da ga budu prepoznavali na cesti. To je velika stvar i velika odgovornost. Hvala vam najljepše. Hvala. Tako je, Halide, izvolim. Ja bih se nadovezao na Daniela. Mislim da je Tahir već ostvaren čovjek i da ovo radi iz ljubavi. Onako da ga ima. Moje lično mišljenje je da si odabrao
pogrešnu pjesmu. Ovo je mega hit Evergreen Halida Bešlića. Mislim ipak u izboru pjesme da se malo pogriješila. To si ti dobro otpio sve to, ali mislim da možeš više dati na nekoj drugoj numeri. Eto, to je moj mišljenje. Bravo! Dobro. Evo, dobro, mi se povlačimo. Tahire, očekujemo Slavišu. Tako je, Tahire. Evo, vidiš ti savjeti za ovaj sljedeće kolo. Ako prođeš, nadam se, ovaj da, onda ako možda i poslušaš ove ljude koji sede tamo, a? Kako ne? Hvala mi malo energije. E sad ovako, tebi će ovdje večeras kao protivnik, ajde da nazovem to tako protivnik, ali u ovom duelu, je gospodin Slaviša Đurić, molim aplauz za njega i za njegovog sina Milana, koji je već ovdje bio, tako je, u prvoj emisiji. Evo, ja ću malo kratko da te predstavim, Milene, i ti si rođen u Mitrovici, a živiš u Beogradu, si završio fakultet i sada radiš u advokatskoj kancelariji, što ja zaključujem da je to bio pravni fakultet. Dobro, bravo, advokati, sve iz Mitrovice, u stvari iz Zubinog potoka, tačnije. Tačno, iz Zubinog potoka. Jel' tako? I ti si, meni piše ovdje da si, u stvari, ti rođen Slaviš u Crepulji, to je jedno mesto pored Zubinog potoka. Tako, rođen sam 8. januara, bilo zimsko vreme na selu, pa majka se porodila na selu. Pa da, posle Božića. Nije stigla da dođe do porodilišta. Pa da. Pa mu upisali 16. januara, 8 dana su uslavili moje rođenje, pa onda se neko osjetio da me upišu u knjigu rođenih, eto. Pa te vratili na 8. Nisu. 8. slavim rođena, 16. sam upisan. A, dakle, tebi je upisano 16. Tačno. Ali ti znaš kada si rođen, tako. Na drugi dan Božića, odlično. E ovako, kad mi pomenu Zubin potok, sad ću te pitam nešto. Znaš ti Slavišu Orlovića? Kako da ne, Slaviš Orlović, profesor na Fakultetu političkih nauka. Bravo, vidi. Ima nas dosta. Vidi, morao sam da te pitam, sad mi pomenu Zubin potok. Odmah sam povezao sa mojim prijateljem, Slaviša je moj dobar prijatelj. Ono što se kaže, učen čovjek, profesor na fakultetu, sjajan lik. Kako da ne, odličan baš čovjek. Baš onako tipičan predstavnik tih ljudi koji su i visperni i pametni i vredni. Svaka čast, pozdrav za mog prijatelja Slavišu Orlovića, profesora. I on dolazi profesora. Često dole, voli da dođe. Jel dolazi? Dolazi, kako ne. To je lepo. Ja bih, ako mogu da primim, još dva imena zvučna u svijetu, iz svijeta muzike i Zubinog potoka, to su pokojni Mijat Božović i Blagoje Košanin. Da, bravo, bravo. Mijat Božović ima dva velika hita, Volila sam oči zelena i Topla zima plava žena. Blagoje Košanin, Bez tebe gorko vino, Kafana je moja sudbina i još mnoga, to ja sam napravio to dva. Sjajno, bravo, vrlo talentovani ljudi, naravno, svuda ima talentovanih ljudi. A vidi ovako, Milane, ti si čuo kako je Amir zaista ovdje oprašio po ovoj bini. E sad, ajde da ja ne pitam, evo ti je scena, tvoja je scena, Slaviša, žiri je tu. Molim još jedan aplauz za Slavišu. Ajmo, Slaviša, žiri, izvolite. Mi smo već predstavili, dobro večer svima, da vas pozdravim. Tako je. Samo mi reći, kakva je forma večeras? Dobro, sve je dobro. Dobro, odlično. Šta slušamo? Večeras slušamo pesmu od Halida Bešlića, koja što je kolega, ja pevam Snjegovi hladni dolaze. Odlično, super. Bravo, evo, i prvi i drugi. Ajde, nazvat ću takmičar. Oboje pevaju Halida Bešlića. A dragi naši gledalci, uživajte u ovom lepom raspoloženju. Momci, ajmo najbolji. Prži! Konstatovali smo već tada da ti jako leži njegov stil. Ne da ga kopiraš, nego prosto imaš sličan izraz i meni se to jako dopalo. Tako da čestitam ti na još jednom sjajnom nastupu, Slaviša. Hvala. Šta se tu ima reći? Čestitam. Bravo. Čestitam, čestitam. Well, I just heard one word, respect, really. Because in one moment I think that I explode because you are so fire in this song. Very beautiful, very beautiful. Respect. Hvala puno, thank you so much. Opasna si kao droga, a molim te ko samo Boga. Slatka si ko divni med, u meni si
otopila le. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Večera slušamo pesmu od Halida Bešlića, koja je moj kolega. Ja pevam Snjegovi hladni dolaze. Odlično, super. Bravo, evo i prvi i drugi. Ajde, nazvat ću takmičar. Oboje pevaju Halida Bešlića. A dragi naši gledalci, uživajte u ovom lepom raspoloženju. Momci, ajmo najbolji. Prži! Hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad raste nam život sprema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Snjegovi su kad raste nam život sprema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Obilaziš dole se, u zubi popta, jel imam? Obilazim, naravno kad imam vremena i kad mi posao dozvoljava, redovno. Pakulje bijele padaju, hladne su ljubavi znam. Daleko ove sam noći, da ljubav svoju ti da. Ljubav svoju ti da. A kuljice bijele male prekrile su bre, čini mi se padao je cijele noći snijeg. Snjegovi su kad je hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad raste nam život sprema. Snjegovi su kad ljubavi me život sprema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Hvala. Bravo, Slaviša. Još jedan vanvremenski hit našeg prijatelja Halida Bešlića. Žiko, sigurno ćemo ga videti do kraja ciklusa. Ako ne, onda će se sigurno i uključiti na glasanju tradicionalno, kako to činimo u našem finalu. Halide, da tebe čujemo kako je zvučao ovaj Halid. Koji je Halid bio bolji, da? Koji je Halid bio bolji, da? Ne, to ćemo posle. Pa dobro, dosta vjerna ova interpretacija. Dobro je. Dobro. Hvala. Dobro je. Daniele? Dakle, ono što se da primijetiti je zapravo da gospodin Đurić, mogu tako reći? Da, da. Da, Đurić. Ima kilometrinu zaista u usporedbi sa prijašnjim našim gostom koji se isto natječe u ovom divnoj emisiji. Zapravo moram reći Žike veliko hvala što me je pozvao. Ovom prilikom velika mi je čast što sam večeras ovdje sa vama, sa našim kolegama ovdje koje izuzetno cijenim. Također, također. Kao i voditeljicu, koja je preljepa. Moram reći. Na primjer. Dakle, evo. Dakle, naravno i divna publika sa lijeve i desne strane.
Nema se to što za reći. Kilometrino, iskustvo, znanje, vidi se da su tu ipak neke ozbiljne koraci učinjeni po tom pitanju. Ne znam samo odakle su Đurići, porijeklom genealoški gledano. Mi iz Crne Gore. A odakle iz kog? Iz Bjelopavlića. Iz Bjelopavlića i iz Bjelopolja. Onda smo tu negdje blizu, da. Ja sam iz Zete. Eto. Bravo, bravo, vidi. Ja sam totalno smetno. Suma, pa bravo. Bravo. Evo, hvala. Sve najbolje. Hvala, Danijel. Odlično. Odlično, Mari, izvoli. Meni je ovo jako prijelo. Ti si već izvodio jedan put, je li tako, Halida, u pesmu prvu? Da. I konstatovali smo već tada da ti jako leži njegov stil. Ne da ga kopiraš, nego prosto imaš sličan izraz i meni se to jako dopalo. Tako da čestitam ti na još jednom sjajnom nastupu, Slaviša. Hvala. Bravo, Slaviša. Meni će se pridružiti Tahir, a naši gledaoci i žiri će imati priliku još jedan put da razmisli kome će svoj glas da da, zato što ćemo se podsjetiti kako su nam ova dva momka pevala do sada. Ne traži je sine, neće majka njena, ne diraju njenu za početku sreću. Se moja pusta želja ikada na red doći. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom vraćam se majce u Bosnu. Snjegovi su kad je hladno, snjegovi su kad je zima, snjegovi su kad rastran život sprema. Snjegovi su kad ljubavi nema. Bravo za Tahira, bravo za Slavišu. Poštovana publiko, telefone u ruke. Tahir 1, Slaviša 2. A sada ćemo da vidimo ko dobije prvi glas. Evo da krenemo od orkestra. Kome dajete svoj glas? Dobro večer, ja sam dobro večer. Aleksandar Vasiljević, bubnjar ovog najboljeg orkestra. Mi dajemo glas Slaviši. Slaviši. Bravo, Slaviši 1-0. Jesti. Čuli smo kako je glasao naš orkestar 1-0. E, sada da vidimo kako je glasala publika. Publika se slaže sa orkestrom i daje svoj glas Slaviši. 2-0. Dam, taradam, pa, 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 pa. Halide, da čujemo tebe. Kako menjaš rezultat? Tahir, odličan si, nemoj bježati od sebe. Sve ono što sam čuo prije ovoga je bilo 300%. Mislim da moraš se držati onog pravca. Ja ovaj put dajem, ne ovaj put, nego Slaviši dajem prednost. 3-0. Iako vokalne mogućnosti su bare. Samo izbor. Izbor, bravo. Sinan je veliki odličan pjevač. Da, i mogu ti reći da si mu... Tu je to. Odlično. Bravo, idemo dalje. Daniela, izvoli. Da ne bi glumio nekog velikog člana žirija, moram reći i to da sam ja negdje na početku, tako kao Tahir, imao tu tremu i znam što to znači. Čovjek se izgrađuje cijeli život i stalno ulaže u sebe. Znam da je se trudio, da je dao sve od sebe i tako dalje. No, međutim, Slaviši bih dao svoj glas. Pa... Tahiru poručujem da ona odustane. Buduće moraš naći nekog PR-a koji će ti ipak pomoći u
svemu, voditi postupak od početka do kraja. Što se tiče Slaviše, to znamo iz Bjelopavlića, je li Bješe? Da. Želim puno sreće, pa možda jednom nešto zavrtimo na ražnju. Da, bravo. Bravo, bravo, Đurići, bravo. 4-0. E, sad izvoli, Mare, opet je lako večeras. Da, pa ja ću, pošto ne konvertiram ove naše odluke pre toga, ja ću da iskoristiti opet priliku, pa ću dati, naravno, Tahiru svoj glas. Mislim, potpuno zasluženo, na osnovu svega onog što je pokazao ovde i siguran sam da ćemo Tahira gledati i dalje. Eto, to je moje lično mišljenje. Bravo. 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 Slaviša, čestitam. U četvrtom krugu ste, Tahire, vidimo se na kraju emisije, a mi idemo dalje, momci ovuda. Mi idemo dalje jer će uskoro ovde da nam se pridruži novi takmičarski par. Ajmo da vidimo ko je. Njihovom tati, mom mužu, je danas rođendan. O, sjajno. Jel možemo da mu otpevamo pesmicu? Zajedno. Jeli, curo? Da. Hoćeš? Hoćemo da mu otpevamo pesmicu? Da. Ajde. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Molim jedan aplauz za Kristinu, za tvoju ćerku koja ima 5 godina. Cura moja. Sve su mi moje uzeli. Kako ste večeras ili kako si večeras? Imam veću tremu večeras nego prošli put. A pa da, kad neko otpeva batu, onako treba pevati posle njega. Tako je. Jel' tako? Reakcije su, pretpostavljam, bile... Očekivane. Očekivane, da. Očekivane, pa, neće da budem lažno skromna. Sigurno su vas svi podržali što ste se odlučili na ovaj korak. Jesu, tako? Jesu, naravno. Dobroveče, kako mi je drago što sam ovde. Hvala ovoj predivnoj, prelepoj publici. I hvala svima što nas gledaju na malim ekranima. I hvala što nas gledaju na YouTube. I hvala žiriju. I hvala orkestru. Bravo, Ivana! Jel se baviš u Americi muzikom za svoju dušu ili se baviš profesionalno? Za svoju dušu. Ja sam elektroinženjer, a imam klavir kod kuće, pa malo svirkam i pevam. Ja naučim za nekoliko minuta pesmu i tako pevam. A neki javni nastupi to? No, no. Bravo, ti, znači, sad si mi još više oduševila. Što je pitao i Saša Matić, odnosno Deki Matić, što je pitao, da li je istina da zaista vi nigde profesionalno ne nastupate? Ja radim sa strujom. Pa vidi se, da. Pa ovo je prosto neverovatno. Gledajte ovo, a? Jel vidite, dragi naši gledalci, šta nam se sprema? Ozbiljan okršaj ovde na ovoj sceni. Dve zaista sjajne pevačice, mogu slobodno reći, dame koje pevaju izvrsno, svaka na svoj način, tako da će ovo biti još jedan jako, jako napeti duel. Dakle, prvo da ih predstavim. Mima Orlović, molim aplauz za Mimu. Mima je rođena u Bijelom Polju. Ne, gde si rođena, Mima? U Beogradu. Sve sam pobrkao. A ti si rođena u Bijelom Polju? E, pa dobro, i tebe ću posle da predstavim. Čekaj, da idemo iz početka. Dakle, ovako. Mima Orlović, aplauz za Mimu. A onda,
sa moje leve strane, Ivana Đorđević, aplauz za Ivanu. Evo ovako, Mima nam dolazi iz Beograda, je li tako? Tako je. Tako je, a tvoja drugarica, koja se smeje sve vreme, koja zove se Nataša Draganić, molim aplauz. E, Nataša je rođena u Bijelom Polju, je li tako, Nataša? Tako je. A gde živiš? U Žarkovu. U Žarkovu ovde u Beogradu, je li tako? Tako je. Po zadnjem imenju si kozmetičar i šminke. Tako je. To je lepo. Priloženog. A, je li ovo tvoj stajljiv večeras? Moj. Moram ti kažem, frizura mi se više sviđa nego ovaj prošli put. Aha, da, i meni. Ja, i super te da... Je li to ona šminkala? Da, ona me šminkala. No dobro, nisi imala neki veliki posao. Ne, ona je savršena za šminkanje. Bravo. Moj model večiti. Čekaj, šta smo mi malo pre pričali jednu tematiku, dok išao onaj prilog, ove žene u vatre napale me ove s jedne strane, ove sa druge, ja ne znam da ne mogu se obraniti. Sve nešto će da kažu, ovo, ono, ono. Sad da se vratim na temu od malo pre. Čekaj, jedna od vas živi sama. Je li tako? Ja. Ti si, dobro, bravo. Da li se posle ove emisije, kad si bila u onoj prvoj, stvarno si razvalila i prvi put i drugi put, i lepa si žena, da li sam ja pomenuo tad nešto, sam objavljivao neki konkurs? Nisam. Nisi. Nisam. Nemoj ni sad. Čekaj. Ali čekaj, kad si bila na televiziji, sigurno je da je neko, mislim, ima ljudi koji su isto sami, tvojim godinama, možda se neko zapazio, se javio neki oficir ovako zainteresovani? Da, da, imala sam i prosidbe. Nemoj da benzeš. Da, da, da. Ozbiljno te pitam. Ozbiljno. Kako bre, zna čoveka ili na neviđeno? Na neviđeno. Ono preko Facebooka hoće sve? Preko televizije, da. Da, preko Facebooka. I? Pa ništa, samo sam se uredno zahvalila. Slušaj mene ovako. Ovako ćemo, da se dogovorimo. Pošto ti dobro pevaš, siguran sam i za tebe i za nju da ćemo se viđati još ovde u emisiji. Pusti ti malo, nek poraste cena, razumeš? Neka nek se javljaju. Ti onako stavamo kao je važi, ali ja, dok se ne završi takmičenje, žao mi je, ja sam sad fokusirana na takmičenje, ne mogu da svoju pažnju skrećem, pa neka i nek se željkaju. Može, može, ja se slažem skroz. E, bravo. Nećemo više da pričamo, idemo da ih željkamo. Izvoli, sene tvoja duša. Aplauz, molim vas. Mima Orlović. Dobro veče, Mima. Dobro veče, dobro veče. Kako smo večeras, Mima? Odlično sam. Ova scena čini, odnosno, vadi najbolje iz mene. Ne znam kako drugačije da kažem to. I fitness trener, rekao bih isto. Fitness trener? Da. E, spočno treniraš, da? Da, da, da. Da, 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 da. Čekaj, čekaj. Rekao bih da fitness trener imao poslat kad si ušla ovde, jel da? Ili je to neki program svoj? Ma, moj program, nije fitness trener. A, dobro. Dobro, ovako zvučalo je precizno, što se kaže. Da. Meni je bilo fascinantno kad si nastupala prvi put, zaista, to sam i gledao posle. Kristina je ćerka, tako? Tako je. Onako živahna je, hvala Bogu, zdravo dete, ali ti kad si pevala, ona je bila potpuno fokusirana na tvoj nastup i to mi je onako neka slika ostala iz tvog prvog nastupa. Kako je ona, šta radi? Ona je htela i danas da dođe, rekla sam dosta je za tebe, ima vremena, dolazit ćeš ti kad porasteš. Ona je inače, kad je bila beba, ja kad god krenem da joj pevam, ona se zaplače, nije volela. Aha. E sad malo kad je odrasla, sad me tera da joj pevam stalno. Da, da. To je, krv nije voda što kažu. Tako da. Je. Šta slušamo večeras, Mima? What a feeling, tema iz Flashdance-a. Odlično. Tako je, emocije, dragi prijatelji, spremite se. Sjajno, ajmo, momci! First, when there's nothing but a slow glowing dream that you feel. Tears for the pride.
kaži, kaži. Uzbuđena sam jako. Ja sam, ježim se svaki put kada je čujem kad pevam. Close my eyes, I am real. In a flash, it takes hold of my heart. But I'm feeling, please believe it. I can't have it all, now I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Pictures come along, you can never throw your life. What a feeling. What a feeling. I am music now. Please believe it. I am rhythm now. Pictures come along, you can dance my through your life. What a feeling. Hvala. Bravo, Mina. Bravo, uživali ste i večeras. Nego šta? Jeste zadovoljni? Sve je bilo okej? Jesam, sve je bilo top. Dobro, šta kaže Halid? Šta se tu ima reći? Čestitam. Bravo. Čestitam, čestitam. Bravo, Danijele. Vrlo je nježna kao osoba. Ima prelijep dress kod. Sviđa mi se kako je... se sredila za ovu scenu. Scena i zaslužuje, pa i publika i gledalci zaslužuju ovakve pjevače. Mislim, iako oni se kao bave amaterizmom, ali mislim da je to ipak profesionalnost u pitanju. Što se tiče gospođe Mime, moja prva žena se zvala Mima, ali to nema nikakve veze s ovim, ali tek toga da nabacim lijepo ime. Dobro, doćemo vidjeti ja da budeš glasao. Ja vidim, imam osjećaj tako da ona na neki način nalazi spas iz ovog što sam pročitao. I razumijem nekako da ona posvećuje to kroz baš tu muziku, se osjeća da živi. Tako i ja kad sam pod nekim stresom, vjerojatno moj kolega i moj Halid, osjećamo to kada najpotrebnije idemo pisati pjesme ili svirati nešto da bi se bolje osjećali. Vjerujem da i ona to isto čini, sve najbolje, isto je na dobrom putu. Bravo. Hvala vam. Bravo. Mara, izvolim. Odlično. Eto, odlično. Meni se jako dopalo Mima i čestitam ti na još jednom sjajnom nastupu, zaista. Hvala puno, hvala. Čestitam i ja Mima, mi se ovdje povlačimo jer će uskoro Irena na scenu. Tako je. Ivana. Ivana, izvinjavam se. Ivana i Olga. Pre nego što izađe Ivana na scenu, ja moram da bavim ja razgovor sa ove dve devojke. Dakle, ovako, prvo pitanje za Olgu, pošto se ti najviše smiješ i začekavaš ovdje. Dakle, ovako. Moram još jedan put da podsjetim naše... Nije, ti si. Olga. Kaže, pošto sam treći put u emisije, već me svi znaju kao majku tri sina iz tri braka. Pozdravljam. Hvala lepo. Dakle, to smo ustanovili u prošloj emisiji. Da iza sebe imaš tri braka. Sad mi kaži, tvoj treći suprug... Kako je on reagovao? Mi smo se ovdje malo i šalili na tu temu, jer on to prihvatio onako, ili se malo ljutkao, a? Pa on je dobro prihvatio, ali okolina baš i nije. Ih, oni zlobnici, oni, samo da nađu manu neku. Šta smo mi nešto loše? Bilo je, što je bila, bila je, više neće ići. Ubre, šta je to? Pa ne možeš ti da se stidiš. Pa to što vidite, došla sam opet. Pa naravno, šta pa, ne možemo mi da izbrišimo našu prošlost. Šta si ti to loše uradilo? Bilo si u jednom braku, iz nekog razloga to nije išlo. Pa malo ušlo u drugi. Pa u drugi, pa ni to nije išlo. Malo ušlo u treći. Pa u trećem ide, vidiš. Vidiš da ide, bravo. E, sad imaš tri sine i to je super. Šta to narod zlobnici, oni samo nekom da nađu manu. Jesu. Doko narod sedi kući, on u svoje dvorište ne zna da počisti. Ali gleda u tuđe dvorište tamo. U tuđe, tačno. Gleda da nema tamo đubre, a u svom počisti bre svoje dvorište prvo. Pa onda gledaju moje. Je li tako?
Tako je. Uvijek? Molim aplauze tako mene. Tako je. Bez aplauze. E, sad ovako. Moram nešto da pitam ovaj Ivanu. Dakle, moram da podsjetim naše prijatelje, naše gledaoce, da Ivana, kao što je rekla u onom prilogu, prvo si živjela u Švajcarskoj, tamo si bila inženjer. Nije. U Chicago, gde si živjela? Ok, so, moja kompanija iz Švajcarske, glavni ofis tamo, ali u Americi je živ. Aha, bravo, i ti živiš u Americi, tamo radiš kao inženjer, a ovako pevušiš za sebe, kao tako. Pevušim ja to malo uz klavir, a onda izađe na ovu scenu i ovako nas oduva za sebe. Sjajno. Kako su reagovali, da kažem, tvoje kolege, siguran sam da si... Ovo je pokazala tvoj snimak sa YouTube-a, da su oni vidjeli. Šta kažu oni? To me interesuje. Da li mogu samo da se javim njima na engleskom? Oni obavezno. Pate što nema prevođenje na emisiji. Oni mnogo vole emisiju, svi gledaju, ali ne razumeju kako naše razgovore. Kako gledaju? Amerikanci gledaju emisiju? Ja, o, da. Pa nije, to si ti rekla no, s tobom. Oni gledaju, oni stvarno nas gledaju i svi kukaju što ne razumeju nas. A ja da ne mogu sve da naučim engleski. Da titlujemo emisiju za Amerikanci. Pa bravo, brate. Da gledaju oni jednu lepu emisiju odavde. I samo da se zahvalim ako mogu na engleskom da me razumeju. I just want to say thank you to my coworkers, ABB Utilities. Love you guys so much. Thank you for your support. And I want to say thank you to all my friends back home and my family, my husband's family, who's the most supportive of all, and my husband. And thank you all so much. Love you. Yes, sjajno, bravo. Evo, šta bi danas, šta bi sad posle ovoga? Dušo moja, scena je tvoja. Ajmo, okay, aplauz. Bravo. Evo ga, opet. Izvoli. E, izvolite, žiri. Dobro večer. Vrlo si simpatična, fenomenalno pjevaš, već sam čuo. Očekujem, ti si poput nešto Anastazije. Što očekuješ od... da li očekuješ pobjedu možda u ovom krugu? No, nikako. No, ovo je samo za dušu moju i šta se desi, desi se. Evo, mi smo kao u duelu, danas grlimo se, ljubimo se pozadi u backstage. Stvarno žalost ovo dueli nama, no, pobeda niko ne misli o tome, samo se družimo, stvarno je pozadi. Boga samo mi, druženje. Boga mi ćeš se ti naleteti zbog duše, znaš. A ja, e, to je ovde preživjela mjesec dana na Balkanu, sigurno preš. Dušo moja, zaljubit ćeš se ti ovde, da ti kažem ne. Neće. U nekoga. Ne, a ima muža, ne mogu. Ne, nisam mislio, znam da imaš sjajno muže, imaš lep brak, nego zaljubit ćeš se ovaj duh ovde. No. To je to. Da. Jer tebi je suprug Amerikanac, je li tako? Jeste, jeste. Jeste. Ali oni su njegovi roditelji ko da su naši. Pa da, molim, gde, kako se zove? Robert. Robert? Gde si Robert? Hi, Robert! Bravo, aplauze Roberta, molim vas! A vidi ga kakav je burazer. Bravo, Robi! Sad, ova pesma da bude za Roberta. Pa on je dobar prema meni. Znači, ova pesma za sve žene što moraju da pokažu nekome, da kažu mužu ili momku, ko su one. A, to je... To je to. Dobro, dobro. Bravo. I to je... Bravo, to i valja i to ponekad, valja. Ali nemoj mnogo da pratuju kad te žene to. Nemoj. Dakle, ovako, pesma se zove Respect, je li tako? Respect. Respect, Aretha Franklin. Yes. Wow. I moj respekt za tvoje pevanje i za tvoje momci, izvolite. Hvala puno. What you want, baby? What you need, you know I got it. All I'm asking is for a little ease.
je živac, neki ima totalno specifičan ten, taj brzi vibrato, to je, izlazi iz nje, nešto čudno. I just have one word, respect, really. Because in one moment, I think that you explode because you are so fire in this song. Very beautiful, very beautiful. Respect. Hvala puno, thank you so much. Bravo. Khalid, izvoli. Da nisu džaba, on je narodne. U malim dozama je snaga. U malim bočicama se čuo otrov. Da, pa nisam to rekao. U malim bočicama je snaga, pa i otrov. Ali čestitam prvo za četvoro djece. Hvala. Dvoje su moje, dvoje od muža, ali sve su naši. Aha, bravo! Ej, sjajno! Bravo, Robert! U svakom slučaju vaši su. Nisam znao o to, ali vi ste uz njih. Ovdje nema komentara, nema šta reći. To je to. Pozdravi Chicago kada odeš. Hoću, hvala puno. Bravo, Mare! What a feeling, respect, mislim, ozbiljan, i kod jedne i kod druge, zaista teško, i sad kao odlučivati nešto, sjajan nastup. Ivana svaki put do sad me podsjeti na ono, pošto je amater, da kažem amater u muzici, je li ti neko rekao da biraš jako teške pesme? Ne. Ti si potpuno genijalna u svom izvođenju i meni je ovo bilo i na Janis Joplin, onako neka ovako da kažem. Bravo. Anastasia. Da, potpuno sjajna energija, pravo, to se tako peva, nema šta. Mada može i Janis malo. Da. U nekim narednim. Da. Sjajno, Ivana, čestitke. Od srca. Hvala puno, Mari. Bravo. Ja pozivam Mimu da mi se pridruži, a mi ćemo da uživamo u svemu onome što su ove dve sjajne dame nam otpevale do sada.
će biti sad što reče Žika, a uuu, ali pre a uuu, da ja kažem publici, telefone u ruke, jedan mima, Ivana, dva, glasajte, draga publiko, e, sada čujemo da glasa žiri. Halide, izvoli. I ovo je isto teška situacija. Ova noć je prepuna bola. Ja bih volio da sam čuo bar malo Ivanu kako pjeva neke naše pjesme od naših pjevača. Bilo bi to okej. Okay. A u svakom slučaju, tu je otprilike bare, ali dao bih tu prednost malo Ivani. Ivani. Ivana 1-0. Daniel, izvoli. Ja, to s obzirom da je to kombinacija svega i svačega što se same interpretacije tiče kod Ivane, moram odmah na početku reći da ja ne bih tu puno birao, komplicirao, ona je za mene the best. I ona je nešto između Anastazije, Janis Joplin, tu energiju ima, mislim, za to sam. Mislim da je izabrala možda isto pravu pjesmu na, kako kaže moj dobar prijatelj, ne, možda bi se tu vrlo blizu bili. Okay, dakle, 2-0. Ivana. 2-0, orkestar. Ko glasa? Dobro veče, ja sam Vidaković Sara, član ovog divnog orkestra Nikad nije kasno. Orkestar se odlučio da da glas Mimi, iako stvarno, u istinu moram da kažem, orkestar uvek ima dobru energiju i uvek dobar nastup sa Ivanom, tako da, eto, to je dobro. Naš glas. Hvala. Hvala, Saro. Sada čujemo publiku, da vidimo kako je publika glasala. 2-1 je za sada za Ivanu. Jako će mi drago biti što će naš predsednik premijer morati da odluči. 2-2, publika je glasala za Mimu. He, Mare. Da, pa dobro, to je tako. U principu, znaš kako, šta god kažeš, kajaćeš se, šta god kažeš, pogrešit ćeš, ali šta god kažeš, bit ćeš i u pravu. Tako da, u tom smislu sam, u startu imamo olakšavajuće okolnosti. Ja bih samo hteo da pohvalim, pored njihova dva nastupa, sjajna, ponovo još jedan put, bend. Što se tiče vas dve, slična priča kao i sa našim onim rock duelom, jeste. Armin i Oliver. Znači, apsolutno sam siguran da ćemo se družiti i u buduće. I s jednom i sa drugom, hoću. Jel mogu da ti pomognem? Možeš. Moram, vidim. A kako da ne pomognem ovom predsedniku? Ja ga vidim. I levo, i desno. Da si sačekao još malo, ja bi smršao još pola kilograma, tako da znači. Možda si zbog toga trebao da sačekaš. Evo ovako, ja to nekad koristim na... Čekaj, čekaj. A što nama nisi pomogao? Ne, ja sam pomogao. Nekaj je. Danilo, meni nisi pomogao. Ne, ne, moje predsednike, ja moram da se umešam da pomognem kad je ovakva situacija, pogotovo što ima zaista jedan sjajan razlog. Ja nekad iskoristim moje pravo na kraju emisije, a sada ću to učiniti pre kraja emisije. Dakle, ovako. I znam da Mare i znam da žiri deli moje mišljenje. Dakle, vas nećete ići direktno u sledeći krug. Jer zaista to zaslužujete. Prosto neću da rizikujem da se, znate kako imam. Bravo, imamo čestitam, posle. Čestitam. Ali bravo, moram još nešto da kažem. Moram zašto i da obrazložim ovu odluku. Koja je u stvari očigledna. Ne treba da obrazlažem puno, ali hoću nešto da napomenem. Dakle, na kraju, posle emisije, onda naši kandidati idu naravno na glasanje na Facebook i zaista se javi jako puno ljudi. To je na hiljade, 10.000, 15.000 glasova iz celog sveta. Dosta je pravično i to glasanje naravno kontroliše Facebook u smislu da ima takozvani neki program, nešto se pretplatiš kod njih, mi smo to kao firma uradili. I onda oni kontrolišu, mi ne možemo da utičemo na to. E, pošto ja ne mogu da utičem na to, a nekako bi mi stvarno bilo žao da se nešto desi i da obe ne vidim u sledećem krugu, ali još jednu stvar ću reći, po pevanju zaista dve vrhunske pevačice, bez obzira što ima iskustvo, a s druge strane, Ivana nema, nije profesionalno pevanja, ovde se radi o dva pevača koji imaju različiti taj senzibilitet izvođenja. Dakle,
Mima je onako nežna. Ona ima tu jednu dimenziju mirnoće, svaki ton je premeren, savršen. Kod Ivane je jedna energija neverovatna koju ja slobodno mogu da kažem. Čitav život sviram. Šta sam ja čuo šta iz svog grla izađe? Kako je to složeno? To je gomila ukrasa, brzih trilera, skokova, amplituda i sve je tačno i precizno. I u sve to, ti si to, ti pevaš celim, čitavim svojim telom. Ti si apsolutno od A do Š u toj numeri. Ja ovo nisam video ako ima i nadam se da će ovaj tvoj nastup da vidi neko od američkih producenata. Zašto? Zato što je apsolutno specifičan. U to ime se radujem što ću vas obe videti u sledećem kolu. Eto, razrešili ste dilemu. Bravo, puno. Bravo, devojke, čestitam vam. Izvolite, izvolite, možete da se radujete. A mi ćemo sada, mi ćemo sada da pogledamo sve one kandidate koji su prošli. E, ali onda... Onda, da. Onda ćemo mi, hoću ja sad da ovako što je ovo lepo, se lepo završilo, ono što se kaže, baš jedan lep happy end. I naši gledalci zadovoljni. Ali ja hoću Danijela da mi otpeva još nešto. Može. Da mi bude ovde nešto. Jel može, Danijele? Dok se Danijel pripremi, mi ćemo uživati u večerašnjim pobednicima. I to se ne. Sad nikad nije kasno, a ja znam koja nam se pesma sprema. Pesma se zove Opasan sam kao droga. Molim vas, obratite pažnju. Ajmo, Danijele, rockeru, idemo. I to, pazi ovo, naš gitarista je odložio gitaru, a Danijel u onom pravom izdanju, kao nekad i kao i uvek, pre nego što zapeva, moram nešto te pitam. Znam da si se aktivirao i da radiš puno, je li tako? Radim jedan divan album, zapravo, koji je stvarno s početka moje karijere, prekrasne pjesme, nisu u ovom duhu, jedna možda jeste, Kani Kastogan se zove, a ove sve ostale pjesme su uglavnom pjesme koje će sigurno zaživjeti i ostati među nama, ali one tek dolaze. Tako, jel ima neka nova Julie? Za našu publiku, uglavnom se. Jel ima neka nova Julie, recimo neka Julie ili nešto tako slično? A ima, recimo, Tjesan kaput, Eh da, Bambola. A neka ženska, žensko ime neko. Ajde, napravi jedno isto. Ima, ima ženskih imena, ima ih. Par, ne toliko. Idemo, evo ga. Sad će da vidimo ko je opasan kao droga. Ajmo, rokeri. Sova. On nas po podu razbacana roba. Konačno si sa mnom, konačno si moja. Izvlačiš iz mene zadnji kap iz noja. Konačno si sa mnom, konačno si moja. Izvlačiš iz mene zadnje kapi znoja. Opasna si kao droga, a molim te ko samo
bila le. Ne čuje se kako vani kiša sipi, radio što svira, krevet kojim škripi. Ništa na tom svijetu više ne postoji. Sve da god me stežu, zagrljaj tvoji. Opasna si kao droga, a volim te ko samog Boga. Slatka si ko divni med, u meni si otopila led. Opasna si kao droga, a volim te ko samog Boga. Slatka si ko divni med, u meni si otopila led. Tako je, momci, bravo. Nikad nije kasno. Sjajni su momci, naravno. I ti si sjajan, da ti kažem jednu stvar. Da, nisam loš, nisam. A vidi, energija, tako nisam je. Nisam loš. Tek smo počeli, ti kažem jednu stvar. Tek se zagrijavamo, da. Tako je. Evo, sjajno, Dragana je tu. Dragana. Jeste, hvala Danijelu i što je uzao učešća u našoj emisiji. Nadam se da ćemo imati priliku još da se družimo. A sada, poštovani gledalci, da pogledamo kandidate koji se kvalifikuju za baraž. Idi, idi, moja vilo, dok se srce nije prevarilo. Vojne meni to, mače male no, vojne meni to, sti Bugatti do. Samo za tebe i ljubav tvoju zanosnom, vraćam se majce u Bosnu. Publika u studiju, odmah nakon odjavne špice, svi vi širom sveta putem naše Facebook stranice glasate za svog favorita. Publiko, telefone u ruke, broj 1, Slobodanka Sumajstorčić. Jel si, o, dobro, Žiko, vidiš, malo i ja sad lomim. Ne znam jezik, šta ti danas. Pa šta da ti kad ne znam šta mi je danas. Broj 2, Arman Morankić. I broj 3, Tahir Čehajić. Jesam sve dobro rekla, jesam. Aplauz za naše sjajne pevače. Tako je. Ajmo sada. Publika u ovom trenutku glasa. Ja sam sigurna da ste vi jako uzbuđeni. Vi ste prošli, jel tako, već jedan put na Facebooku? Jel tako? Armana i vi? Ne, niste, vi ste direktno. Slobodanka, da. Aha, Slobodanka je već jedan put, znači, dva puta bila Slobodanka na Facebooku, prošla, evo, došla do trećeg kruga, Tahir jedan put, dva put Tahir, oho, a... Nevin, Nevin nije dan put, ali evo, javljaju mi. Publika u studiju je glasala i sada ćemo vidjeti šta su oni odlučili. Ko od vas troje po njihovom mišljenju ide direktno u četvrti krug. Publika u studiju je odlučila da oni koji su bili na Facebook glasanju idu ponovo jer Armanu čestita. Arman ide dalje. Vidimo se za 7 dana. Lako noć. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Thank you.
jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.